Dobroveče, poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu novu emisiju prvog jedinstvenog podcasta 3x3 Pick and Flop, sa moje desne strane Marko Pejanović. Poštovanje, doktore. Ništa manje i Fole. Dobroveče. Na početku ja bih da vam uručim poklon koji sam vam doneo, onako donosili su svi dresove, doneo sam i ja, ali doneo sam i jednu karikaturu koju bi ovako da prikažemo. Pejanoviću, molim te, pomozi, tako je. Da, ovako, oplemenimo studio, što se kaže, ovo je dar od našeg karikaturiste, poznatog iz Kovina. Evo, ovdje imamo i logo, Ilije Sarmeša, tačnije karikature Sarmagedon, tako da, evo, uradili smo i Pejanovića u crno-belom dresu, partizanovom, nekako mi se više uklapalo, on to krije da je navijač Zvezde, ni ja to nisam znao, ali jednostavno ovako lepe su boje, pa neka svako voli svoje, bitno da smo mi živi, zdravi, pravi, što se kaže. Tako je, doktore. I imate i tu dres sa prvog mastera Smederevske Palanke, koji smo dobili gratis, što se kaže, onako da i mi nešto dobijemo džabe, a da je lepo i originalno. A gde je taj dres? Dres je ovde u šteku. Dres je u šteku, evo sad ćemo i dres prikazati. Sedmica, evo možete da vidite. 3XL. 3XL Smederevska Palanka. I Pejanoviću bi bilo poveće. Tako je, uvek smo kuburili sa veličinama. Dare, dobrodošao. Hvala lepo. Darko, dobrodošao. Hvala lepo na pozivu. Poklon za tebe. Naša majica Pick and Flop 3x3. Do duše 2XL, nadam se da... 2XL, Dare je sad u skidanju kilaže, buđi se mašina za leto. Hvala lepo na poklonu. Tako da će sigurno odgovarati. Evo da se zahvalim u moje ime i ime našeg producenta, gospodina Vase, na veoma originalnom poklonu koji će krasiti naš studio. Dragi gledaoci, da eto sad van protokola moram i ja da kažem, mnogo mi je drago što je moj prijatelj, brat i drug bivši klubski, to jest basketaški Darko Rnić, multimedijalni artist za sirotinju, prihvatio da bude gost našeg 3x3 podcasta. Otac, suprug, aktivan košarkaš koji igra za košarkaški klub Radički iz Kovina, učesnik Mastersa u Debrecinu i Challengera u Beogradu. Ja mislim da sam te najavio ovako više nego dobro. Od srca, hvala lepo. I zaboravio si. Tvoj saigrač iz čuvene ekipe Armagedon. To se podrazumeva, to sam rekao na početku, ko razume shvatit će, ekipa Armagedon komanda, svi smo bili pod jednom strejom, što se kaže, tako da Dare ne bih dužio više, izvoli, bubica je tvoja, udobno se smesti i krećemo. Mikrofon je vaš. Tako je. Da, dugo jašemo PEA, što se kaže. Ja sam Darko Rnić, dolazim iz Kovina, mnogi misle da sam iz Smedereva, pošto sam dugo igrao tamo seniorsku košarku, tačnije tamo sam onako, najlepše igračke godine sam proveo tamo, nakon toga sam prešao na basket, nakon basketa malo ponovo košarka i sada sam u ulozi MC-a na 3x3 turnirima, tačnije MTS liga, pa izvolite, pitajte šta vas interesuje, na raspolaganju sam. Ništa, evo, ajmo prvo pitanje. Tvoji prvi turniri 3x3, kako je to krenulo, košarka, prvo sve, kako je sve krenulo uopšte, košarka, basket? Pa mislim, zvanični 3x3 turniri su 2016. krenuli, što se tiče, a bilo ovih ranije turnira koje smo igrali, manjih, seoskih, svugde brza lova, gde možda se uzme, mi idemo, gostujemo. To su najslađi. Samo da se uzme neka lovica, što se kaže, a prvi zvanični turnir sam igrao u Kovinu 2016. Na turniru učestvovao i tvoj kolega Marko i nastupali smo pod imenom Eldorado i osvojili smo taj turnir, onako zanimljiv je turnir bio za sve, dolazim iz malog grada i onda se skupi to onako ekipica fina, dođu, gledaju, osvojili smo to i onda smo otišli na završni, ja mislim Vojvodine je bio, pošto smo imali pobednik, imao kvalifikaciju na završni Vojvodine
ja ne odim kod Filipa Pejovića na svadbu, meni je to bilo, znači sad idemo nespremni, do duše igrali braća Grujević i blizanci, Vojin Sviler iz Smedereva, koje pozdravljam ovom prilikom, drugari moji dobri, i osvojili smo taj turnir, otišli kod Pejovića, Pejović mi kaže, ma daj, to ti nije, razumeš, Fića Pejović. Kako ne, da. Kaže, to ti, znaš, nije to ono ništa, sad teško ćeš osvojiti mi, ma kakvi, ja rekao, ne mogu dođem, izvini, ali moram da idem na to mi je mislio sam, to će biti taj turnir i idem da vidim malo s ovima koji već tu igraju dosta bolje, pošto, mislim, svi su tu u basketu sa košarke, retko ko je čist basketaš bio, a svi su u nekom trenutku se bavili košarkom. I to je to, otišli tamo naletili na Epix, to je Stojačić, Vaske, Branković, tad su bili onako ždajice, naduli nas lagano, do duše, ja si povredio nešto diskusijernije, klasika. Moj kolega, diskus. Diskusijernije, da, pa da ti kažem, diskusijernije, kad su bile one poplave u Obrenovcu, ja sam, mi smo punili tamo u... To je 14 ili 15, 14, ja mislim. Pa, boga mi ne znam, možda i sad nešto da je ranije bilo, ali nisam siguran. Moguće, ja sam slabiji sa godinama, tovarili se neki džakovi, razumeš, i ja naravno, ajde idemo da budemo, razumeš, udarnici cepamo, kao da će mi da spasimo Obrenovac od poplava. Isti slučaj, mi smo bili u Kostolcu. Tovarili, razumeš, i sad bager stoji, bi sad džak peska, boga mi, kad je do pola pun, ima sigurno jedno 60 kila, razumeš, onako prevariti izgled s polja kad ga vidiš, ali kad ga digneš i ono tu bacali lagano, rekao, aj, sklonite se, ja, došle leđa, Obrenovac, sledeći put kad se bude plavio, neće me zanimati. Imam uspomenu na te poplave. Dare, veoma si, kako da kažem, svestrana ličnost, imate svuda. Svuda ti ima, i u basketu, i košarci, i što se kaže, i odličan si u TV prenosima. Reci mi, tvoj početak, prvi košarkaški koraci. Nisu bitne godine. Zvanično, prvi košarkaški su 2000, sa mojih 17 godina, znači to je godina negde pred bombardovanje, krenuo sam tada, a onako prvi put kad se zainteresuo za košarku, Ćale pokojni se bavio autoprevozništvom, bio autoprevoznik i ovde po Braničarskom okrugu, ako bi pitali, sigurno ima dosta kuća gde dovezu materijal i uvek su bili tu neki fizikalci koji su morali da idu na istovar blokova i bio je jedan čovjek koji je takođe sad pokojnik, koji onako prirastao mi je za srce od malih nogu, Gradimir Marković, koji je bio onako čovjek malo sa margine, voleo je da popije, popuši i to je to, onako kafanu, živeo život, radio ko fizikalac, ali za mene jedna izuzetna osoba, jer mi on prvi koš napravio, nije mi napravio niko ono iz porodice, da kažeš, nego jedan fizikalac koji je tu bio, uz kog sam ja polako odrastao, napravio mi prvi koš od kamionska felna, stric pokojni držao radnju u Knedersku, moji imali kamione, felna uvek je bila koja višak, felna, stub jedan drveni, od palete na koje se ređuju cigle, blokovi, mi je napravljena tabla i od ponike bicikle koju sam ja već otprilike rashodovao, mi je napravljen obruč, 2 klamfe, one što idu na krov i to je to, prvi koš sam dobio i tako, to mi je on mi usadio, da kažem, ljubav prema košarci, da zavolim i prema Partizanu, isto bio veliki navijač Partizana i tako sam ja krenuo, bavio se košarkom, tu kući igrao sa njim, tako najveća pobeda u životu je kad sam pobedio, on je bio moj učitelj, šutirao Horog, Dino Menigin, razumeš, tako to, ali bio zanimljiv lik, meni simpatičan, kažem još jednom. I kad sam ga pobedio prvi put, to je za mene bio vrhunac, ništa me nije interesovalo, mnogo puta sam kući gledao Đorđevića, šutiraš broje, šutiraš lopte, cepaš, ali eto, to su mi prvi počeci, a zvanični, kažem vam, sa košarkom sam krenuo tek sa 17 godina. Umeđu vremenu od te 17. do ovo, kad sam možda nekih 10, 11, 12, sam promenio sve što može se promeni, sestra bila rukometašica, jako uspešna, pa sam, prvi sport mi je bio rukomet, pa sam bio malo i na odbojci. U principu, bežao sam na taj sport, to me onako ispunjavalo.
da se takmičiš sa nekim, da vodiš neku borbu i sa samim sobom i sa protivnikom i onda kad pobediš, onako ima neku draž. Dare, s obzirom da si, eto da kažemo, za današnje uslove relativno kao kasno krenuo sa, eto, 17 godina da se baviš košarkom, ajde, neću sad ja otkrivati našim gledaocima i slušalcima, igrao si savezne rangove, ne samo što si igrao savezni rang u Srbiji, već i u Bosni i Hercegovini, eto, možeš malo da nam kažeš za koje si klubove igrao? Pa nadam se neću nekog da preskočim. Ili hronološki, kako ješ? Pa otprilike onako, igrao sam, počeo sam prvo u Radničkom iz Kovina, posle to postao samo KK Kovin. Nakon toga sam otišao u Mladenovac, gde smo Mladenovac uveli iz Beton lige u drugu srpsku, pa sam se vratio u Kovin, pa sam tu imao neki incident sa sudijama, prvi derbi u istoriji kovinske košarke, 2 kluba se napravila, ja ga prekinuo, ja sam morao da ispravim tu neku nepravdu sa sudijama, dobro sam prošao, što se kaže, mogu sam da nagrabusim, mogu i sad da otkrijem, bio sam kažnjen 4 utakmice, i jednu sam odradio i nakon toga sam prešao u Sremsku Mitrovicu, odradio još jednu i trebao da igram utakmicu kad sudi sudija kog sam bio verbalno napao, kritikovao. I onda sam preskočio tako da još jednu utakmicu sledeću sam igrao, nisam odradio ni 4 kola kazne koje sam imao, to se zaboravilo, niko nije obraćao pažnju i onda sam igrao Sremska Mitrovica, u Smederevu dugo vremena sam proveo, Kolubara, Velika Plana u nekom trenutku, malo sam bio u Bosni, u Vogošći, sad mislim, možda sam zaboravio nekog, neće mi za Niš Fair Play. To je bila B liga, tako? Jeste, da. Pa dosta, mislim, meni u principu igrao sam gde mi je bilo blizu kući, zato sam najviše vremena proveo u Smederevu, jer sam imao, moji su roditelji kasno su me dobili, već ja sam ih dobio kad su se razboleli, da kažem, u mojim najboljim godinama, morao sam da budem tu, da se nađem i stricu, i ćaletu, i tetki, evo sad mami, i tako, onda sam morao budem vezan za kuću, da budem tu, i to je to, ovo košarka, koliko god sam mogao da šmugnem, uvek sam bežao na sport, da pobegnem od svih tih nekih gluposti sa strane koje te vuku, tako pričam i mom sinu danas, da ima jedan put ima dobar, a ima 1000 mamilica sa strane koje mogu da te odvuku u pogrešnom smeru. Veliki pozdrav za tvoju suprugu Nadu, za Uroša i za Vuka. Tako je. I za mamu. Legendarni su, dobra mi je i Nadica, dobra su i deca, tako da, eto, to mi je ono... Pa od dobrog čoveka ne mogu da... Pa, neko napravi balans uvek neki gore, ali dobro, hvala Pejo na... Nećemo mnogo da te hvalim. Pa dobro, šta da radim. Ali pričamo realno. Trudim se da budem ispravan. U principu, ja nisam imao sam roditelja, ali najviše vremena sam proveo sa tetkom koja je takođe pokojna, ali koja mi je kao majka i gledao sam je kao majku. Ona je bila obolela kao malo od cerebralne paralize, ali imala je samo invaliditet na jednoj nozi i ovako je bila žena sasvim okej, korektna, ona me uvek bila tu za mene da me podrži za sve, apsolutno sve, i onako njoj sam jako zahvalan zbog toga. Ne, zato što si ti sada naš gost u studiju i sedimo bukvalno jedan pored drugog, moram da kažem da si ti čovek ono što misliš, što i kažeš, za razliku od drugih ljudi, što na to na drum. Zato te ja prevashodno cenim i poštujem, i tako da, eto, sad ne pričam nešto u hvalospevu, ali je to tako. Pa, jako se trudim da kažem u većini slučajeva šta imam, jer meni bude lakše, u principu ne želim nikog da trpim, da budem u neprijatnim situacijama bez neke potrebe, da sedim sa ljudima koji po meni nisu neko merilo ispravnosti, ljudskih vrednosti, tako da u principu sedim i družim se s ljudima koji mi odgovaraju,
i to je to, ko mi ne odgovara, šta da mu radim, naćeš nekog drugog, pa nećemo se zvati na slavu i rođenac, pa sada moram da trpim nekog, šta da radim. Tako je. Sve je jasno. Da pređemo sa ovih priča malo i dirljive priče, što se tiče i porodici i svega, na sport. Kažu da si najlepše godine proveo u košarci u Smederevu, pošto je tu bilo najbliže kući, odnosno najduže si proveo u tom klubu. Da. Možeš malo da nam ispričaš, ne samo u Smederevu, i klubovi pre i posle toga, neke zanimljive situacije, saigrače, rivali, nešto šta je bilo, sve. Pa pravo da ti kažem, krivo mi je što nije mogao naš prijatelj Špara da dođe da gostujemo zajedno, zato što smo imali dosta dogodovština koje smo prošli, on i ja, i malo i kroz basket, više kroz košarku, ali u principu doživao sam sjaj i bedu smederevske košarke i ulazilo se i doživao sam da ispadnem iz lige, mislim, nije sramota ništa da napustim brod koji tone, nisam teo, ispao sam iz lige ko MVP lige, da. To sam doživao, da, šta da se radi. Sad si me posetio, eto, lep primer, sada te uporedim sa velikim Alessandrom Del Pierom, koji je zajedno sa svojim Juventusom kao najbolji igrač otišao u B i posle se vratio. Još da smo isto uslovi imali Del Piero i ja. Tako je, vrati. Ali... Lupamo, dobro, gde bi mu kraj bio? Tako je. Kad već pričaš o tome i Smederevo, uvek je zanimljiva ona situacija bila kada je bio Kup Koraća, kad si nastupao za Smederevo. Kad sam prasio krmaču, to? Tako je, danas se pamti čuveni intervju što je bio. Doktor je dao izjavu neku, tada je bilo, to je bilo opsedanje, mislim, ja nemam problem sa tim, moji su se bavili i poljoprivredom, znam sve da radim, preko leta sam radio kod strica Kulu Kanizer, sada mogu bar autoprogram da izađem na crtu sa svakim. Sekli smo šumu, metlice smo u... Tako je, bacu nam je, Pe je došao, mislim, skačemo s vremena temu, ali nema veze, zanimljivo je, Ćale opalio neka 44 stabla topole, to se dobilo kolonizacijom kako su došli u Kovin, 4 metra je širina i jedno 400 metara dužina i sad tu je bilo i drugih Rnića porodica, jedna bila kada je došla, sad s to vremenom sve onako odaljilo, da kažem, slobodno, i Ćale opalio tu jedno 44 stabla topole koje su porasli, jednog dana je došlo za seču, okolo su bili neki vinogradi, nije nešto održavano, ali sad došao čovjek da seče, ja zvao Peju, ne možeš nađeš fizikalca, rekao Peju, ajde, daću tebi neki dinar, razumeš, neće biti džabe, uklopamo, zezamo se, pomogneš, Peja stvarno bio došao, ovaj bata uzeo, lomi, obara stabla, levo, desno, odoše vinogradi, nema ništa više, što pola porasla, ne znam, 15 metara, 20 se pravi krošnja, napravi ladovinu okolo, ne može ništa da uspe, tako da se tu završila vinogradarska kultura. A dobro, radilo se. Da, šta da radimo, tako je bilo. Zato je ostala upečatljiva ta izjava. Izjava inače pobedila kod Tegeltije, ozbiljne njuške, Miška Ražnatović, tamo je bili izjave, Zona Prezbeš, je li tako? Verovatno, da, zvao me, uvek sam, slabo sam, iskreno da budem, slabo sam pratio sport, volio sam ja da učestvujem u sportu i onda onako više volim da gledam nego da kad odem na utakmicu nekog gledam, ja ponašam se onako galamim, zezam se da bude prijatno i meni i tu drugim kome smeta šta da radim, ali izjava pobedila, da, i tad sam rekao da i dan danas stojim iza toga, da duše sad KLS liga se igra za dosta ozbiljniji novac, par klubova je to onako prodrmalo dobro, tako da su se sad podigle i plate tim igračima, ali većina, ja sam se košarkom bavio jer sam znao šta me čeka, imao sam neku sigurnost, da li kroz nekretnine, da li kroz zemlju, kroz imovinu nepokretnu, i onda sam se košarkom bavio nikad za neku veliku lovu, onako da bude neka kintica, čisto se pokriju troškovi za životarenje da ima i da se osjećam lepo da sam na sportu. Ja sam dao izjavu da se igra za sudije i delegate, da igrače ne štiti niko, nemaš sad nije savez, nego kako se kaže,
za igrače. Kao asocijacija što brine o igračima, kao o vašim pravima. Tako je, jednu igračku organizaciju koja će brinuti o igračima, jer ti kad dođe sudija na utakmicu, ima klopa piće za igrače koji igraju utakmicu, nema otprilike više ni klopa ni piće, nekada je bilo to ono da se ide posle utakmice na večeru, to je iskorenjeno davno, otprilike sad stvarno ne znam, možda ponovo ima negde, ali da se otprilike liga igra za sudije i delegate, jer oni ako ne dobiju lovu, tebe savez kazni, a ti niti imaš otprilike ni ugovor i kad ga imaš, to je sve klimavo, mada verujem da je sad to dosta bolje, ali u principu od tad sudije su me naduvavale fino sa 3-4 lične kao i na tom kupu, ali dobro, tad se digla velika prašina, ja sam rekao, ok, zvali me, kao možemo da dođemo, da snimimo, da napravimo prilog, rekao, ma daj čoveče, to je šta da me snimaš sad, to će za 2-3 dana zaboravit ćeš kao i većina stvari što se zaboravi. U principu, ako hoćeš da budeš dezinformisan, onda prati štampu i televiziju, a ako hoćeš da budeš neinformisan, onda nemoj pratiš ništa i mirna bačka. Tako da, eto, ostala je ta priča od naslov Krmača koja će spasiti Smederevo. Ja rekao, daj ljudi da nabodem jedno prase na ražin kad stignem u Niš, razumeš da ga izvadim ko Gandalf da opadano sa prasetom, bam! Dalje nećeš moći. Ma ne možeš da veruješ, snimaju svi, digla se frka ko sad do Niša 180 km ima do Niša, sad ne može da stignemo, znaš, malo su, iz kluba su napravili malo nepotrebnu tu... Fama se digla kao neka... Da, nepotrebno, zato što to nije bilo toliko, ali to su vjerojatno oni imali već neke svoje obračune sa vladajućom strukturom koja je bila tad u Smederevu i onda otprilike, oni su zaslužni za dobro i za loše što se desilo u tom klubu. Probao si koliko godina tamo, kažeš? Po sigurno 7-8 sezona. Otprilike da su me, rivalitet Kovin Smederevo, ja nikad nisam vidio, stvarno imam dosta dobrih prijatelja u Smederevu, drugara, dobrih ljudi sad, što se razlikujemo 12 km, razlike i mosta Dunav koji nas deli, onako velika je razlika i u govoru i u svemu, ali ako smo ljudi, ako se poštujemo, ja stvarno ne vidim problem i ne stvarno tako i uvek sam delio ljude, ne interesuje ni vera ni nacije, to je ono što dobiješ kad se rodiš, ti dobiješ da li si pravoslavac, da li si katolik, da li si, ne znam, rodiš se jednostavno tu i onda ti daju sledeće, dobiješ ime i kod nas dobiješ za koga navijaš, da li je Zvezda ili Partizan. Tako je. To je kao rivalitet između nas i Kostolca, isto, 13-14 km koliko imam, ali kao da je ne znam šta. Nikad nisam stvarno imao nikakve probleme, volim i Smederevu i Smederevce, okej su mi uvek bili. Ti si više probao godina u Smederevu, ali tako, igrajući košarku? Košarkaških igrajućih, da. Si u Kovinu bio bar pola toliko u Smederevu? Pa možda pola, da, pola da jesam, ali stvarno dosta tako. Smo proveli tamo, bili za animacija za malu lovu, što se kaže, nismo mnogo koštali, nismo bili na stanu, na hrani, tu par boraca iz Smedereva i ja i naravno igrači koji dođu sa strane, uvek malo jače plaćeni, razigravanje njih i tako to, klasika priča, radiš prljavi posao, što bi rekao Marko Dimitrijević, i sa njim sam imao priliku da igram takođe u istom tom Smederevu, sada jako ozbiljan trener, veliki potencijal. Kakav mlado zemlja. Da, rekao je, onako kaže, dobar igrač nađe uvek svoju ulogu u timu, a ja stvarno sam se trudio i kada igram i kada ne igram da radi klub, ajmo, borimo se, nisi imao taj, daj da dobijemo samo, razumeš, mi ne sedi Zoran Todorović kad dođe u ponedeljak, razumeš, u Smederevu ladna hala i stavi kačket na uši i kaže, ajmo Batu! I čoveče, udri trčanje, pa znaš, muka mi od života, ali ajde. Evo, Dare, moram da kažemo našim gledocima, imaš mnogo anegdota, mnogo zdravih i sportskih priče, što se kaže i pričica. Da li naši gledoci znaju ili ne znaju, evo sad ću ja da načnem tu i otvorim Pandorinu kutiju, pa ćeš nam ti reći, Darko Rnić,
i Miladin Kovačević. Od opasnog okršaja na terenu, Miladin je igrao za Meridijanu iz Novog Sada, klub koji više ne postoji, do jednih od najboljih prijatelja. Možeš da nam kažeš, Dare, nešto više o tome? Pa, igrali smo, to ja mislim, nisam siguran, mislim da je B liga bila u Smederevu, igrali smo, nije bila B liga, bila je prva liga. Tad su igrali Megini klinci sa nama u Smederevu, do duše ja nisam odigrao celu sezonu, Zoka mi je našao angažman u Velikoj Plani, mi igramo s Metalcima, mi pitaju čoveče, gde ćeš da igrao, idem prvu srpsku, kao nema, u znak zahvalnosti kao našao mi on u Veliku Planu da idem da igram, što bi rekao Ćira, svet je mali, samo je Plana velika, našao mi da idem da igram tamo, a tad se desila situacija, igrali smo sa Meridijanom i kraj utakmice mi vodimo 3 razlike, ja gradim Miladin onako stvarno sivonja, veliki, onako nestvaran lik kad ga vidiš, me hvata nešto na građi, oni gube utakmicu i hvata i preko noge me sapliče, razumeš, i padam dole. I film snimat na YouTube-u, mislim, naslovi su bili Miladin ponovo bije. Ali sad, što kažemo, sad ti ako čitaš novine, svašta ćeš da vidiš u novinama i da pročitaš. I gledam, sudije kao nisu videle. Još on prolazi onako kao nogom, ja kako sam dobro. Da to veri. Kao, znaš, čušna me nogom. Meni roletna, ja na noge, razumeš, tu on se okreće, veliki, mene više već sad ne interesuje, roletna mi pala, on čovjek me pljune. Ja onako preko njih trojice, četvorice, te 8 da ga odmah puknem onako ljudski. Ništa, razdvajanje, haos, sudije nisu videle ništa. I ostane sve na tome, posle su bili natpisi razlupo slačionicu, razumeš, mislim, dečko je onako kad ga vidiš, možda ti bude jako neprijatan, veliki je i to je to, brda imaju oči, da je čovek 2 metra i 140 kila mišića, ne, on debeo, razumeš, veliki je stvarno, i još ima tu sa tim nekim Amerikancem što je bilo to, digla se halabuka, plaćeno ovo ono, nisam bio u njegovoj koži, niti sam mu ikad sudio o tome, na kraju se ispostavi, razdvojili smo se tu, naravno odmah novine, intervjui, razumeš, ako daje bre ljudi, naslov u Kovinu, ja sećam, ljudi neki srećni misle, ovo me stvarno, razumeš, tuko, jer u principu ja kažem sad i mojim dobrim prijateljima i drugarima, ljudi su takvi da me sad smanjiš na 1,60 m, idem Kovinom, pola ljudi mi se ne bi javilo, neki bi me sigurno napali da me biju, razumiješ? Ljudi su takvi, to je, mislim, ko je takav je, šta mu radim, hvala na ovim gabaritima, sviđa mi se, i situacija smirila se tamo vamo, ništa, ja u nekom trenutku prebacujem se za Veliku Planu, igrali smo prvu srpsku, ušli smo u B ligu i sledeće godine dolazi Miladin Kovačević u Planu da igra, ja nemam pojma, razumeš, ne znam ništa, nismo imali neke, da smo se vidjeli, čuli da raspravimo, ostalo je to što je bilo na utakmici i ja krećem za Planu i zove me Filip Pejović, Fića Pejović sad igru isto za Planu, i kaže, brate, ovi doveli Miladina, da znaš, da ne bude ono da, znaš, da se ne iznenadiš. Ne, važi, okej, sve, ja stižemo na utakmicu, znači njega registruje, nisam znao, to nije ni dolazio od trenera, i došao direkt na utakmicu, ja ulazim u slačionicu, Peja, u stvari lažem, pred slačionicu Peja me sačekao, kaže, brate, on je seo na tvoje mesto. Ja vidim, ja ne kasnim, ali stižem u pucanj, vozim se do Plane, naravno, i ja kažem, evo te, sad svako ima tu neko svoje mesto, čovjek ušao, vidio prazno mesto, seo, nemam ja sad problem, nije moje mesto, razumeš, nego tako se samo slačimo. Ma, rekao, dobro, sve okej, ja ulazim, on sedi brdo, brate, ovolik je, sedi brdo, rekao, alo, brada, hajde, diži se da rešimo ti ja šta imam. On ustaje, pogledom onako, znaš, iznenadio se i on malo, kaže, brate, ja sam bio, tad, valjda izašao, mislim, to je kad te onako... Sastavi sve. Kad te sastavi sve, razumeš, pa najlakše da ga osudimo, razum, kaže, izvine, kažem, brate,
super si dečko, koristiš, imaš lep vokabular ispod si Vendi, brate, razumeš, ko ova pevačica Sveta velikomučenica, razumeš, ide u crkvu, ali je na kraju u šatoru u Šapcu i onda soli pamet, rekao, super, soli ispod si Vendi, evo ruka, daj da se ono, i to je to, i tu i on, i ja krećemo onako jedno super druženje, i nakon toga smo se družili, ali imali smo otprilike onako trening u Velikoj Plani, to je bila zafrkancija, idem otprilike na klopicu, plaćena rekreacija, da sipam gorivo, klopica i vraćam se kući, zagrevanje, Miladin i ja u Užicu, ne možeš da veruješ. Na treningu smo volili da se rvamo, pošto onako izazovan mi je veliki i jaki stvarno, i ja volim grappling, neki tako malo da se... I to mi prije. Bolje da se malo mi tu gnjavimo, nego sad tu ide klasično ono zagrevanje i stezanje, ovo se preznojiš i super. Čoveče, mi odemo da igramo u Užice, B liga je bila, i mi krenulo zagrevanje nas dvojica Srbama, čoveče. Ekipa Užica se zagreva na svom košu, ovi tu, a nas dvojica tu na terenu mi servamo, niko nas ne dira, razumeš, dok nismo mi završili 3, 4, 5 minuta i ajde, mislim, smešna situacija, ali izuzetno pametan dečko, sad šta radi, ko šta radi, ne samo on, ili čime se kogod bavi, to ja nisam, meni je bitno kakav je neko prema meni, da osjećam poštovanje od sagovornika, od poznanika, drugara, ja uzvraćam ono što primim, to i vraćam i to je to, tako da smo imali izuzetnu i korektnu saradnju sa nekih dosta anegdota, ali nisu ni sve za javnost, što se kaže. Kada kažemo Momir Rnić, mislimo na rukomet, a kad kažemo Darko Rnić, isto mislimo na rukomet. Evo, reci našim gledalcima rukometna tvoja epizoda. Da, stvarno, ja sam onako, ispada ja jako svestran. Ništa, u Smederevu nešto da li smo se razišli, ja bio ne znam gde, pa sam se vratio kući, ajde da igram tu za Radnički, a ljudi u Kovinu ne mogu da shvate da ti ne možeš da igraš za džabe, ja kući sad ne znam kad sam se vratio, da verovatno da jesam, ja kući ono dvoje dece, žena, razumeš, treba ti da imaš neka lovica da malo funkcionišeš lakše, oni misle ljudi da možeš se igra iz ljubavi i da igraš za džabe, i ja tu nešto dogovorio, neku siću, smešvar, koja da premostim, što se kaže, i došao neki, sad mislim nije neki, neću da imenujem čoveka, sada je sve korektno, ali u principu došao on da bude trener i rekao je ja neću da niko bude plaćen, tipa ja igrao za... Pa ne znam da li je bilo 20.000 dinara, stvarno jako smešan novac, i čovjek mi kaže ja neću da bude niko plaćen. Dobro, sad Kovin je mala sredina i ako sujeta je jako nezgodna stvar, ako sujetu ne možeš da kontrolišeš, želim i vama da kontrolišete vašu sujetu u vašem podcastu i da trajete dugo, jer uvek se desi, uvek mora imati malo tolerancije, svi grešimo, ok, pogrešiš ti, ali ako mi imamo neku dobru nameru, idemo ka nekom cilju, moramo zajedno da idemo i kroz lepo i ružno. I elem, čovjek mi je rekao da njemu ne treba niko plaćen igrač, ja igram derem, gde god sam išao, ja sam davao maksimum, da li igrao beton ligu ili igrao prvu ligu, meni nema razlike, ja se trudim jednako isto, osim što je možda trening u ozbiljnim klubovima dosta jači, i to je otprilike neka jedina razlika, sad ni svi ovi evroligaši ili ne znam naši najbolji klubovi samo se u tom nekom treniranju i sastavu ekipe razlika, na kraju ulažemo svi napor otprilike isti u sve to, samo neko na nekom lepšem i plaćenijem nivou, a neko na manje... Neko evroligaškom, a neko na... Manje profesionalnom, da. I ja, šta ću, čovjek neće da igram, nemam gde da, sad gotovo je, prelazni rok je gotov, razumeš, sad ti ne možeš nigde, možeš jedino u prvu ligu. I ništa, ja nisam imao gde, pretežno sam prvu ligu igrao u Smederevu, odgovaralo i meni i njima, što se kaže, i rukometaši iz Kovina su mi uvek bili onako
mi kad završimo trening, ili kad dolazimo, pretežno kad dolazimo, oni su bili ekipa onako ozbiljna, muški rukomet u Kovinu je bio zaista na jednom zavidnom nivou i godinama kako to već ide, ulaganje u sport se smanjuje, razvodni se kvalitet, sada su opet na nekom dobrom putu iz početka, ali uvek mi se sviđala njihova hemija, rukometaši jaki tipovi, onako muška igra, i zezanje muško isto posle, da li isto idu na treće poluvreme su u slačionici, u kafani, uđeš posle njih na trening, posle tekme ili nešto, tu je piće, dima, a nije od tuširanja, puši se, razumeš, prijatni su mi bili, ja sam tako malo onako na svoju ruku što se kaže, i ja šta ću, Savica Komarica, kog pozdravljam ovom prilikom, je čovek koji je posvetio svoj život rukometu. Ja pitam njega, rekao, Savice, ja mogu ja dođem malo na rukomet da treniram? Kaže, Savica, može. Ja došao na rukomet, ljudi moji, meni nikada lepše, Savica mi se osmega, rekao, Savice, samo trenam. Kaže, Savica, ja krenuo, kaže, Savice, ajte bre, mi registrujemo, razumeš? I rekao, ajde, ali daj da igram samo u odbrani, nemoj da uzimam nekom ja sad mesto, doći će roditelji, familije od nekog tu će da kaže šta ovaj došao s košarke da igra rukomet, moje dete sedi na klupi, rekao, daj da igram samo odbranu, ja ću da peglam u basketu, u košarci imaš 5 faulova ovde, neograničeno. Počela se vodi statistika, ja indeks najjači, ja 15 faulova, čovječe, ja kako ko prođe, ja bam, ba udrim ništa, samo izvini. Izvini, Bato. Izvini, nije namerno muški, razumeš, ne ljutim se ni ja, tako da sam proveo, dao sam prvi gol, sam dao u Dolovu, to je selo koje pripada, mislim, između Pančeva i Kovina, ko noža nije bolovo, nek ide u Dolovu, ima i slogan, ne možda veruješ, balon sala i ja odem da igram prvu zvaničnu utakmicu, čoveče. To je Srpska liga bila Vojvodina, ja mislim. Ne znam rang, ja odem da igram prvu utakmicu zvaničnu rukometašku i ja idem leteći izmeni, ti znaš, ti si tog sporta, ja samo odbranu i ja odbranu dajem Milanu Transiviću Puzi, dugogodišnjem kapitenu Radničkog, dajem loptu i ja vidim da ja mogu kontru da istračim. Ja kako sam ubacio loptu, ja vam, on mi baca, ja usporim korak, ovaj bek mi se zaleteo sa strane, usporim, znači rukometno ona, hop, i nastavim trokorak, gled, dajem gol. Sećate Mourinho kad je slavio, kad je trčao, ja aviona nazad, gled, vrištim Milina, razumeš, niko ne zna sad da ja nisam da se ja s košarke, razumeš, posle sudije me zvala, aj košarkaš, ja kad hoću prim lopta na pivot, to ja... Ja lakat uvalim, on kao pa ne smeš to, čovječe, šta ne smeš, ovde šunke ispadaju kad to opalim, ne smeš, razumiješ. Tako da sam igrao onako jako uspešno, specijalitet mi je bio da lobujem golmana, to mi onako skočim, uletim u njega i onda mi je onako milina da gađa, veliki mi taj mnogo gol, milina mi je bilo da igram, lopta mala, a kad sam trenirao rukomet, to je bilo možda, ne znam, prvi, drugi razred osnovne škole, treći, stvarno bi bio kao rukometaš, bi imao fantastičnu konstituciju za rukometaša, onako možda i reprezentativnog, ali ja sam volao košarku mnogo više. Tako da prijelo mi je na rukometu, bio sam onako pristojno i korektno, uspešan, družio se sa njima, davo im utakmicu po 4-5 komada, dam Milena, ja uživo sam stvarno, i Savica, trener, kad mi se osmehne, razumeš, ja u stanju sam dva autobusa rukometaša da prevrnem samo za taj njegov lep pristup koji je imao, i tu sam igrao par meseci i nakon toga me pozove Smederevo prvu ligu da igram. Ne znam šta je bilo, nešto nije funkcionisalo, tamo vamo, a ja dođem prvu utakmicu, igrali smo u Beogradu, da li protiv Radničkog sa Krsta, mislim da jeste, to smo izgubili, sledeća utakmica kući, krenuo bio, Šek Đorđević je bio, krenuo nešto, oni iz oka su se tu nešto malo bockali, on njega na klupu, Darko, ajde, ja, paf,
u petorci lige. Boban Marjanović ispred mene imao čovjek double-double u Megi konstantno, ali ne znam, ja sam bio u petorci, on bio MVP, ja bio drugi, ne znam, Cane Živanović bio treći, sad ne znam, tako bilo, ali vratio sam se u velikom stilu na košarku. Bitna pobjeda bila protiv Sloge, to je bila onako borba za ko će da ide dalje, da tone, ko će da se vraća ka bezbednoj nekoj zoni. I u žurnalu naslov ispade da ja, ko da sam došao da sam se ceo život bavio rukometom, ispade rukometar spašava kao, znaš, ja ceo život košarkaš, ovo je bio mali izlet samo, mislim, na rukometu trokorak, sve ne možeš da veruješ, kad sam se vratio na košarku, velika lopta kad mi je legla u ruku, ja s njom šta hoće, sluša me, kad sam onu malu kontrolisao, velika mi, još lakše, ništa, koraci u rukometu, trokorak, klasika, brzo, odmah sam se prešao to ko da se bavim tim sportom. I eto, onda sam se vratio tu prvu ligu da igram i to je to. Gotova rukometna priča, opet košarka, ali eto, prespojio sam taj neki period, mrtvi hod, jer nisam mogao nigde da idem da igram, kao što sam rekao, već gotov je prelazni rok, jedino prva liga, do tad sam igrao rukomet i eto, vratio se ponovo bio košarci. Ipak si skubio tad 20.000 mesečno. Pa da, velika cifra, a dobro, verovatno da je možda trener namenio te pare za njega bolje nego za mene, tako da eto, mislim, ne zameramo njegova stvar, ja sam znao i ko sam i šta sam, posle smo, eto, opeglali smo to, mi se izvinio, ja sad, okej, ako svi greše, ja kad pogrešim, izvinim se, i to je to, ako on je svestan da je pogrešio, ja prihvatam to i sada imamo jedan korektan odnos, kao što sam rekao, ako pokažeš poštovanje, ja ti ga dajem, a ako ne pokažeš, ja mogu da budem isto tako. Darko, sad kad si nam ispričao sve to, pre nego što pređemo na 3x3 basket, što najviše zanima naše pratioce, da li je bilo još neka anegdota, koji trofej ti je bio u košarci koji ćeš pamtiti i anegdota iz vremena Smederevo, Kolubara, Kovin? Pa, ajde onako, najsvežije sa Kolubarom, to je bilo 2019. Zanimljiva je priča, može bude zanimljiva vašim gledalcima. Ušli smo sa Kolubarom, osvojili smo B ligu kao prvoplasirana ekipa, to je onako bila jedna turbulentna sezona za sve. Skupili smo se da cilj je bio prvenstveno opstanak u ligi, a mi smo do kraja, mi smo krenuli, ja mislim, sa 6-0 smo startovali i tada smo već onako uhvatili dobar zalet, pa smo, ja mislim, čini mi se, Marko Dimitrijević vodio Leskovac, pa smo izgubili tamo od njih. Ali, osvojili smo ligu, Šparović i ja smo putovali, ja mislim da to nije nikad niko u istoriji košarke uradio. Ja krenem iz Kovina, pokupim Šparu u Smederevu, njemu Sofija Mala, on kad uđe u auto, ja do Smedereva, do njegove zgrade gde je živo, zagrejem auto, on mali upada odmah, bata sedište, malo legne da odmoli malo, spava do Lazarevca, samo malo bato, samo malo plakala, mala noćas, razumeš, on umoran, ja ga razumem, meni je u Smederevu kad je bio Vuk Mali, 2 treninga dnevno, dođem ujutru na trening, ne znam gde sam ja, loše spavaš noći, onda Šparica spava, ali pičili smo, znači, možda ponedeljak da nam je bio slobodan, utorak, sreda, četvrtak, petak, subota tekma, to je, znači, 250 km, 125 tamo, 125 nazad, kuća putujuća, krenuli smo prvo preko Aranđelovca, to je put katastrofa bio, dok nismo mi snimili Ibarsku magistralu, kad sam ja vidio Ibarska da je to laganica, nema tu penjenja gore, dole, ovamo, dok dođeš preko Aranđelovca do Lazarevca, muka te uhvati, i onda smo krenuli lagano i prijelo nam je to. Inače, Šparović i ja dogodovština sa tom Kolubarom koliko hoćeš, redovno smo išli pored Bubanj potoka i sad je tu tunel Straževica i sa strane radi, da ne kažem, pogrdnu
Reč ali radi prodavačica ljubavi. Dame noći. Dama, gospođica noći, koji smo redovno, kako prolazimo, sviramo, razumeš, samo ono, pa, i ona je počela, već nakon 5. puta počela nam se javlja, jer mi prolazimo konstantno, ona je tu konstantno. I ne bude nam teško u povratku jednom, ona je tu samo kad je kišanje, nema inače all around, non stop je tu. I Špara je prekrstio Sanđamica i onda naša Sanđamica kad je nema, već smo zabrinuti, kad idemo i kad se vraćamo. I stanemo jednom, rekao, ajde, znaš, kao, mi mislimo kao ona stopira, znaš, on kao, znaš, kao, ne idem ja, pa rekao, šta radiš? Kaže, radim. Rekao, radiš? Pa rekao, koliko je, šta, razumeš, kaže ona, sviranje u frulu 1.500, seks 2.500, kaže, a kompletić je 4.000. Ja rekao, nema akcija, razumeš, 1.500, 2, nisi ništa akciju napravila neku. Ništa, ismejemo se, mi tu nasimo, rekao, Šparo, čovječe, mi smo tad igrali otprilike, skupila se ekipa ozbiljno u Kolubari, pobednici, svi, braća Simić, Žare i Nikola, ozbiljan igrač Nikola, Žare trener, znači braća Simić bili su Jokići koji nisu braća, Veskovići koji su braća, Sinđelići iz Lazarevca koji su braća, Vuletić, Šparović i ja. Napravila se ozbiljna ekipa onako pobednika, na treningu ne voli niko da gubi, možda misliš svaki trening je prekid. Igramo na 2 koša konstantno, podelimo se i to je prekid, dođu rukometaši da gledaju 15-20 minuta ranije, jer znaju da tu ne može se završi, igra se, razumeš, tu je pukne, stalno egal, treneri i pomoćni treneri imaju ulogu sudije, jer mi smo dovoljni sami sebi koji smo fanatici, neće niko da izgubi, igra se na krv i nož, sutra dan ajde, ruka ruci, prekid je, usput se čujemo, izvinjavamo se drugarski sve, ohladi se glava, istuširaš se, teraj novi dan, ali smo uzeli pobednički pehar medalje kao prvoplasirani, iako nije ekipa Kolubare bila projektovana i viđena kako to već vide ljudi u Savezu, zna se otprilike ko je favorit, ko hoće da uđe, ko je izdako kandidaturu ili šta već, mi onako iz prikrajka smo došli, kad smo došli nazad na polusezoni do 12-1, nama je i dalje cilj opstanak. Znamo mi da grabimo ka tome, ali ne malerišemo ništa, idemo tekme do tekme, tako da na kraju i ušli smo, igrali smo svi za neku malu, mislim nije mala lovica, ali u poređenju sa ovom našom Sanđamicom, zašto je priča interesantna, ja kažem Špari, pa Šparo vidi ova 3 kompletića danas da uradi, to je stotkica, znači 4.000, to je 12.000, rekao, čoveče, Šparo, pa ova da radi svaki mesec, ova bije jaču platu od nas, bre, čoveče, 3 kompletića, 100 evra, svaki dan da radi šta je teško, razumeš, neće da se potroši, ima tu tih penzionera ko već šta dođe, kome je zanimljiva, izvolite, rekao, ova bije 3.000, čoveče, mi ulazimo u ligu, cela ekipa ne košta 3.000 eura mesečno, Sanđamica šije, molim lepo, ubacuje, tako je. Ušli smo u ligu i ostala je jako lepo uspomena svima, sledeće godine prva liga, to je već dosta ozbiljnije, Šparović je prešao da živi tamo, ja ne mogu, imam kući svojih obaveza, koje moram tu da budem, da li tipa ako ne kosim leti travu, onda zimi ložim centralno grejanje, tako da tu muška ruka mora bude stalno prisutna i to je to, ali ostala je uspomena svima iz Kolubare, onako istorijski podvig smo napravili, sada su opet, ispali su, sada su opet na putu da se vrate, želim im svu sreću na tom putu i da ponovo ispišu još jednom istoriju. Koji skor ste imali na kraju? 21 polusezona? Mislim da je bilo 21-4. Dobro, malo ste u drugom delu. 21-5, ali onako, dobijali smo favorita, gubili smo, odemo da igramo u Boljevac protiv Vrpnja, čoveče, u hali ako nije 1 stepen, lopta nema više svoja svojstva, nego ti konstantno klizi i beži iz ruke, izgubili smo od njih, izgubili smo u Zrenjaninu, posljednja utakmica pred polusezonu, isto oni su, gubili smo
od davljenika, a favorite smo otprilike pobeđivali i kući i na strani. Zanimljiva priča. Ali, eto, pehar je bio naš, tako da na kraju Šparović i ja smo, kad je bila dodela pehara, pošto smo se toliko navozali, izašli smo i stavili smo na auto onako pehar. Na čuveni Picasso. Na umetnički auto Citroen Picasso, tako da naša bebica od Milošte prekrstili smo je, dobila je pehara, nas dvojica sa vrata, onako ko Rally Dakar da smo vozili, ali stvarno radio se mali servis, se radio čoveče na 2 meseca. Mi bijemo 10.000 km za 2 meseca. Neverovatno, ali eto, bilo je stvarno dogodošno, ali onako, vredelo je sve to. Imali smo pobednički disk kao neke narodnjake, onako sa ritmom smo nabacili, mi ga izlizali do polusezone, razumiješ kako se vraćamo sa tehno, da. Sam ubacuju, izbacuju, nismo planirali toliko da ubacujemo, ali eto, ispalo je jako lepo i verujem da je svima koji su igrali u tom trenutku, ovim momcima koje sam nabrojao, da je to jedna onako zaista neponovljiva i lepa uspomena. Jeste baš tako, Dare. Ništa, Darko. 3x3. Odnosno basket. Prvo turniri basket, pošto je tek posle nastavilo 3x3. Dobro, pa basket prvi je bio, kao što sam rekao, ja mislim da sam možda i nisam rekao, 3x3 zvanični u Kovinu, gde smo išli na taj... To si rekao, jeste. Završni, da se ne ponavljam. Tu smo se upoznali, počeli saradnju Marko Pejanović i ja, gde smo nedugo, možda posle... Nedelju dve. Pa ne znam, tako, ajde da kažemo, 10, 15, 20 dana, nije ni to sad bitno. Pojavio se neki turnir u Gradišci, Republika Srpska. To je prvi zajednički, što ste... Tako je. Koliko anegdota, tek smo, kad smo se posle čuli, saznali da je to u stvari bio prvi zajednički turnir koji smo igrali. Ko vam je bio veza? Ko vas spoji, Špara? Ne, veza je gospodin menadžer Pejanović, zato što je on bio na turniru u Kovinu, a sećaš se, moram da spomenem to, sećaš se tog turnira u Kovinu kad je meni Špara došao i rekao, Bato, pa mi tebe više volimo nego ovi tvoji. Sećam se. Bila je konkurentska ekipa, zaista jedan nekadašnji mladi reprezentativac, da kažem, i drugar tu iz Kovina Neša Baklava bio, i Branko Jereminov, Brankov, Burazer, Marko i bio Nikola Silađi, da. I mi prvi dan, kao što sam već rekao, Svilar i Grujević i ja, igrali smo, izgubili smo od Špare, uhvatili nas na vaćarenje, brzi koš odmah, Roko Vranji, Špara, Torbica i Krauč. Dok se mi okrenemo, razumeš, nema da ga pustiš ti odmah preuzimanje. To je ekipa Anonimus. Ne, imali su nekog sponzora. Sad je bila, mislim da, nebitno, ja mislim da je Pekara Klas Smederevo, moguće da je tako. Jeste, tako je, bravo. I izgubili smo njih i onda smo išli dalje na teži deo žreba, kako je to u basketu, da, teži deo kostura, gde smo došli u četvrtfinalu, smo naleteli na Branka Silađija, Marka i Nešu, gde sad oni imaju, da kažem, kao više navijača tamo vamo. Mislim, nebitno je bilo, rezultat je onako 10 faula sudija koji je došao iz košarke, nema veze sa životom. Znaš da sam rekao, imate uvacim u ovaj kontejner ovde, šta sudiš, mi ono 10. faul. Pitkam se, ja. Sačuje Bože. Ali on došao sudi košarkaški, sudi basket. Nije isto. I ono, naduo nas faulovima, čoveče, rekao, daj jebote, ubacit ću tu kontejner, ne budeš li presto, nemaš mi, sviraš 12. faul, ti već sviraš. Ovi šutiraju bacanje, ne mogu daju bacanje. Mi ništa, peglaj pa igraju odbranu dok ne promaše. I u nekoj saradnji pred kraj basketa curi vreme, ostalo je, ne znam, možda 7-8 sekundi. Branko i Silađi rade pick and roll. Silađi zakucava. Oni vode, ja mu overavam. Petakat zakucao, stvarno dobro bilo, ali Overin ga jako zna, Vlada Trajković kad igra za Planu, u ključna utakmica, on treba šutne bacanje, dao prvo, ima 3 bacanja, Stojanović pravi utakmica za opstanak, Stojanović pravi
faul za 3 poena, ja hoću da gubim, sudijama sam rekao, gledaj ljudi, ovo mi utakmica, hoću njih da dobijem, otpustili me isto u nekom delu sezone, bezobrazni ispali, rekao, hoću njih da povučem na dno sa nama ili ništa drugo. Trajko daje prvo bacanje, ja prilazim, rekao, bravo, Trajko pružio ruku, ja ga opalio, da bridi ruka. Ja bi ga, škola se plaća, ali znam, Trajko drugo maši, daje treće, Johnny Lazić na kraju ispravio nešto iz auta, neki promašaj za sekund bio do kraja. I da se vratim na ovaj turnir u Kovinu, oni zakucavaju, ovi iz publike, može se psuje, može, jebi, razumeš, ja uzimam loptu sa 45, onaj od gore napravi balans uvek, gledaj, ovako radi konstrukcija, ja iz očaja šutiram, ona, vidim da ne ide u koš, ali koš se drma. Koš se drma, ali vidim ja tablu tu, da će da lupi u tablu. Ona ulazi u table, ja kulturno okrenem se, ovi muk, ja rekao, opa. Srednji prst, tišina. Kolut, čuveni. Kolut čuveni je bio posle. To je bilo na Zlatiboru, ali doći ćemo i do toga kad krenemo na basket. Tako da mi osvajamo taj turnir i eto, tu kreće ta moja prva basket zvanično pod tim patronatom Basket Planeta Fibinim. Nakon toga idemo u Gradišku na turnir gde stvarno, bez da uvredim ikoga, jako sam počastvovan što sam upoznao i što sam imao priliku da nas ugoste takvi ljudi, zato što smatram da ni rod rođeni nas onako ne bi dočekao nigde od toga da mi dođemo, oni nam sipaju gorivo, klopa, piće, pozdrav za ceo, samo mi kaže, to je Nova Topola. Nova Topola, crno-beli kafić. Kafić, Nona ekipa. Nona, Saša Radić, Topolović i još mnogo drugih ljudi. Stvarno da nekog ne izostavimo, ali stvarno su mi toliko ostali u lepom sećanju. Na stranu izgubili smo to čuveno finale. Čuveno finale, da, sad možemo da se osvrnemo i na to kako smo došli do toga, to je Marko Pijanović konstatovao, igrali smo u grupi, krećemo na turnir Peja, Ivan Stefanović i Đorđe Ćirić, svet je mali, ali plana je velika. Krećemo na turnir, Stefa je imao neki porodični auto malo duži, Ćira, noga mu otekla. Igrali smo dan ranije turnir u Kučevu kad je stao nekome na nogu i noga ovolika. Da, izvrnuo zglob, mi idemo na turnir, ja kažem daj, dećeš čoveče tako, kaže samo vozi, bit će to dobro. Zavi on kupus, onu foliju i mi idemo na turnir. Ja ono rekao pote idemo, aj sad bijemo put, razumeš, idemo na turnir, ali ajde, ako on kaže će biti okej. Hoće, stigli smo uveče, nešto tamo nas dočekali ljudi, nikada neću da zaboravim i stvarno mislim da tamo se Srbi drže jako dobro, baš zato što je ta Bosna podeljena na ta 3 dela, da kažem, i onda da se svako tu drži dobro, dok je ovde kod nas malo to neko mi je, odaljeni su ljudi, koliko su mi tamo, možda je takav utisak samo meni ostao, ali stvarno u lepom sećanju 2 godine su nas ugostili, mi smo na tom turniru funkcionisali perfektno, bez ikakvog treninga, bez ičega, jednostavne kretnje, protok lopte, išlo je sve, drali do tog finala, sve osim utakmice, to je meni teško bilo. Maribora. Klopali smo, razumeš, i klopali, pomerao se nešto basket, sad će, Mirko daj da jedemo, kao kreće basket za 10 minuta, ja ovim kažem, ljudi, ja sam mrtav, ja ne mogu, ovo nekako izgurajte svi, Peja, tad mislim, svi smo igrali dobro, i pobedili smo to, posle kad se to sve sleglo, mi smo krenuli da čistimo do tog finala, imali smo dan slobodno, otišli smo do Banja Luke, tako je, tamo se vidio drugara, onog Nikolu Rajačića, kog pozdravljam, svakako pozdravljam i sve ove koje smo spomenuli, da neko ne ostane onako, da kažem, uvređen, a nema razloga. Otišli smo do Banja Luke, bili smo, klopali nešto, procunjali tamo vamo, sedeli smo tamo i dalje... Bili smo pored Vrbas reke, na onom kao splavu, pa smo posle otišli kod hrama, malo procunjali po gradu i tako. Tako je, kod hrama, i sad mi smo to izvalili se, razumeš,
Evo da ispričamo jednu anegdotu, kako se zove, kod hrama. Da, i sedimo sad, mislim, nismo bili u hramu, nego tu na stepenicama. Tako je, sedimo sa strane, neki ulaz ima, i ona se zamislio čovječe, ja prdem, razumeš? Pusti gas. Slušaj, kaže Peja, ovako me kaže, bato, nisi treba trojku i evo te Peo, nije mi uopšte bilo, skroz sam se pogubio, rekao, pustio sam mozak na pašu, sedimo, razumeš, pustili smo goluba i Peja kao, bato, kao, neće da bude dobro, rekao, ajde bre, šta ti je, izgubimo to čuveno finale, Peja spominjao, gledao sam emisiju, bilo je 20:9, ja mislim. Bilo je 19-7-8, pa 19-11, 20-13 i to je to, gotov basket. Do duše mi smo podelili lovu, ali aj sad, volim iskreno kad smo igrali ove turnire, jer da dođeš do jednog turnira treba ti i lova da odeš, da se organizuješ, nešto da pojedeš i onda kad dođeš do finala, ne da nisam bio, da smo mi bili nesigurni u nas, nego onako, kad već su i oni došli da uzemo lovu i mi i oni, ali peglam, nema sad tu puštenja nikakvog, hoću da budem prvi, ali lovu možemo da podelimo, nije problem. I nikad mi se nije desilo da nisam, ako neko pitao ili ja, da nismo delili lovu. I već to čuveno finale, nakon toga Grom, gradiška organizacija mladih, organizuje koncert, vatromet, sve super, stvarno onako jedan zavidan nivo organizacije bio. I mi izgubimo to, onaj Lamonika sudija i oni jazavci tamo što sude, razumeš, on je rešio basket, ne svira faul i ja sa zadrškom čekao sam faulu, rekao, razumeš, ako promašim, imaću bacanje bonus, 2 bacanja, gotovo, razumeš, i on me zaljulja i ja sa zadrškom nešto i pustim i on ne sudi faul, oni loptu, tap trojka od tabla, tap trojka, gotovo čoveče, 21-20 mi izgubili ko popišan i ja ne mogu da se žao mi je zbog ljudi koji su nas ugostili, što nismo doneli trofej, tamo stvarno ekipa, pozdrav za ceo taj kafe i sve ljude u Republici Srpskoj, zaista domaćini. Nono je jedan veliki car, moram da kažem, evo, izvini Dare što upadam u reč, oni su, završili smo turnir negde oko 11, pola 12, ajde to završili i otišli kod njega kako se zove, u kafić i to sve improvizovali, sve, tu su bili stolovi, kad u neko doba stižu prasići, Zaražnja, Jagnjeća brigada, Prasića brigada, to je bila muzika, to je znači bila jedna stvarno domaćinska atmosfera. I evo još jednom prilikom, nadam se da ćemo se ovog leta, Bože zdravlje, videti, da odemo do Gradiške, gde ja samo stvarno reči hvale, ako postoji skala od 1 do 10, oni su nas ugostili 10+. Apsolutno, sjajni domaćini, eto, žao mi je bio više sad zbog njih, što nismo doneli taj trofej, nego nama se već vratilo posle toga sve što se desi u principu i što se tiče sporta i onako nekih stvari, uvek posle nekih loših, negde ti se vrati nešto, moraš da se strpiš i eto, nama se vratilo, posle toga smo osvojili turnir u Smederevskoj Palanci. Pa i u Soko Banji. Soko Banja i ona uvela ruže u stanu, to je tek, mislim, anegdota turnira u Soko Banji, tad su bili Kafe Krug. Kafe Krug, to su bili naši početci. Da, to je 2017-18, tako. Odem u Soko Banju, ja odem porodično, Peja sa nama i Peja nađe Duću Filipovića i Dimitrija Anđelovića, oni dođu iz Niša i sad mi smo stigli malo ranije u Soko Banju, rekao ajde idemo da nađemo, došli smo da igramo turnir i da ukačimo vikend, par dana budemo u Soko Banju i idemo kući. I parkirali se negde, deca, žene u hlad tu u kafiću, idemo da tražimo stan, uhvatimo babu, baba kao 30 evra za stan. Ja rekao, baba, šta ti je, čoveče, viš da smo sirotinja, 30 evra za stan, ajde, bit ćemo, ne znam, 2-3 dana, daj malo spustimo, baba, 25, rekao, baba, mi otišli vidimo stan, razumeš, stan je tu u centru, stara zgrada, neka, ali ajde, funkcionalno. Rekao, baba, ako hoćeš 2000, daj ruku, ako nećeš, vidimo se. Na autobus. Ako je baba na kraj pristala, uzela nas, bili smo 3 dana,
na kraju smestili se moja porodica, naš četvoro i Peja peti, na kraju su došli Duća Filipović i Dimitrije sa nama u stan, i tako je, bilo je nas 7 u stanu, poređali se, razumiješ. Imali smo sastanak veče pred... Bitno je, imali smo sastanak, sad ćemo da se vratimo mi do sastanka, jer smo prvi dan igrali, pobedio nas... Šalitra. Pobedio nas i Šalitra, pobedio nas i No Name, nas pobedio u grupi i mi smo kao trećeplasirani, tad igru sa neki sistem, sad meni možda i ne. Prvi sa četvrtim, drugi s trećim i tako. Nešto, razumeš, i mi prođemo prvi dan, ali sa 2 poraza. I sedimo uveč u stanu, Peja i ja, i Peja kao, ja sad pustio Peju, razumeš, jer ja sam Peji malo zamerao, Peja ovako kad ga vidiš po fizičkim konstitucijama, bucko, ali ti bucka podceniš, bucko, trojčica njegova, brza, paf, ti dok se vratiš, gotov basket, razumeš. I sad Peja nije volao se kreće mnogo, nisam ni ja neki pokretni, razumeš, ali ja rintam, ja kažem Pejo, moraš malo da se potrudiš više, jer ja hoću da budem taj četvrti koji će da se šlepa na ova 3, a ne da ima 2 koji igraju, šlepam se ja, šlepaš se i ti, teško funkcioniše. I izgubili smo ta 2 basketa, sedimo u stanu gore, ovo šporet neki, nije Smedereva, možda i jeste, ili Alfa Vranje, nebitno šta je, stoji uvela Ruža, razumeš, i kaže Peja, to, moramo sutra bolje, dramske pauze uveo neki, kaže ovako, vidi ono Ruža se, kaže, to ovo je male. Lerma. Da bacimo mi, ajde će da bacimo, razumeš, bacamo kroz prozor Ružu dole, uvelu sutra dan, ugazili smo sve, počeo i Duća Filipović da pogađa, Dimitrije, Peja, ja, igrali smo stvarno dobro, funkcionalno smo, mi osvojimo taj turnir u Sokobanji, nakon toga je bilo, verovatno, nakon toga smo osvojili Smederevsku Palanku, isto Kafe Krug. I otišli smo na finalni turnir u Beogradu. I otišli smo na finalni turnir u Beogradu, gde meni su otišla leđa u prvom basketu, gde su njih trojica morali da igraju. Nakon toga osvojili smo turnir Peja, Špara, Edin Vesković i ja, ali pričali smo i Peja i ja, ne bi bilo korektno prema Dući i Dimitriju da odemo sa ovima, ako smo se kvalifikovali na završno, prvo sa ovima, ja volim to korektno da ispuštujem i to mi je ono, prvo mi je to da ja mogu sebe da gledam u glavu, lako ćemo da se gledamo ti ja u oči posle. I onda smo otišli na taj završni, tu sam se i malo zainatio kad sam se povredio leđa, umalo niste pobedili Novi Sad, mislim da ni igru... S 3 igrača. Tako je, sa 3 igrača bilo na posjed je basket bio. Vodili smo celu po 5-6 razlike. Tako je, i tu smo završili to učešće, dogovorili se sledeće godine malo krenemo to ozbiljnije da igramo, da treniramo. Sledeće godine se desio Armagedon, i onda to je neka onako isto interesantna priča, igrali smo bez zajedničkog treninga. Bio je jedan trening u Kovinu. Pa dobro, da, i to se nismo skupili skoro svi, igrao Joca Antić. To je baš Edin pričao isto. Marko Pejanović, Edin Vesković, Zlatan Omanović, Miki Milošević. Špara, posle došao i... Cogo, to je bilo igrača, napravilo se 2 ekipe, pa je onda igrala komanda i igrao Armagedon i u principu krenuli smo, tad kad se krenulo se odmah megalomanski, jer ljudi polako daj da krenemo mi da igramo naše turnire, lako ćemo mi posle kad se uigramo da to krene i ne možeš ti odmah sad prvi turnir, ja mislim da je bio u Kladovu. Kladovu, da, prvi turnir. Čovječe, meni, ja mislim da mi je Lojanica svirao tada je Šone Bošković i Struje, krenuli su sa nekim podcastom, bile neke 2-3 emisije, ne podcast, nego kao ono uvod u nova pravila, ovo ono, meni sviraju, tad jedini put sam vidio da se sviralo puštanje lopte da izađe, kad se postigne koš ti pustiš loptu da izađe ona lepo u aut i onda krećeš sa 90 novih 12 sekundi, razumeš, sa sredine, ja pustim jednom, on kao opomena, igrali smo sa Raljom i tu dobijemo tehničku i Ralja nas pobedi i na kraju uzela turnir u finalu, mi ispali u polufinalu. Dobro, ljudi to radi i danas puštaju loptu. Ali eto, tad se sproveo, znači ja sam prvi, što se tiče basketa u Srbiji, koji je dobio tehničku za to i niko više nikad posle, igrali smo cele godine tu ligu pod pokroviteljstvom Saveza, nije se nigde
sudilo, da kažem, to. Nakon toga išli smo malo u Rumuniju, tu smo bili drugi. Olimp nas je pobedio u polufinalu. U finalu? U finalu, mislim, lapsus. Drugi, išli smo, vi ste išli u Bugarsku i tu smo bili drugi. U Bugarsku, mi smo išli posle u Roslani, neki u Mađarskoj, da se kvalifikujemo na završni Mađarske. Otišli čoveče, putovali do tog Roslanija, nikad da stigneš, muka nas uhvatila kad smo stigli, turnir bio onako slab, završilo se 4 basketa smo odigrali, uzeli prvu nagradu, nagrada ništa, što bi ja rekao, jedan se smeo, rekao, ja došao, pitam, rekao, ima neka lovica, nešto, da je nešto, čoveče, uzeli smo turnir, rekao, ništa, rekao, nothing, Edin se smeo na nothing do besvesti u Roslaniju i oni su posle su igrali završni Mađarske, ja sam bio negde na nekoj svadbi, nisam igrao, ne znam, bilo je subot, bilo je stvarno turnira koje smo osvajali, lepih turnira, interesantne priče bila oko tog Armagedona, Igor Pantelejić iz Palanke je napravio tu neku priču sa Markom Pejanovićem, Peja je oformio tim, skupili smo se, mislim, Edin i Miki iz Beograda, Peja iz Požarevca, u Devrinja se priključio u nekom trenutku. Da, iz Beograda. Da, Joca Antiš, ako nisam rekao Joca u Novom Sadu, ja sam u Kovinu, ne možeš nigde da se skupiš, da organizuješ i onda smo se u principu, igrali smo ovako negde, ja u Kovinu nisam imao da odem, tamo odeš na basket, čoveče, ljudi kad vide da dođeš, idu sa basketa, neće da igraju, razumeš, hoće da pobeđuje stalno, pa ti da hoćeš, jedino, što kaže i mom sinu, kad igraš protiv boljih od sebe, ti napreduješ, jer moraš da utrošiš više energije, više truda da uložiš, a ti kad igraš sa nekim ko je loš i znaš da ga pobeđuješ, ne trudiš se i ti stagniraš sa tim, igraš laganica. Tako da smo se mi spremali kroz te neke turnire, na kraju smo došli do toga da budemo vice šampioni Srbije. Vi ste bili prvi u regularnom delu, je li tako? Prvi, da, pa stvarno smo išli svugde gde nam se ukazala prilika da igramo turnir, da možemo da uzemo lovicu. To je onako, gledaš gde se ko prijavi, pa imaš vremena da kalkulišeš, možeš na one, možeš na ove, tada je bilo po 3 turnira, bude petak, subota, nedelja, osvojili smo 3 turnira u nizu, do duše... Triple prvaci. Da, to je... Lazarevac, Karlovac i Novi Sad. Tako je, Karlovac bio poslednji, Lazarevac prvi, to ste igrali ti, Novi Sad sam igrao ja par puta sam već igrao u Novom Sadu, imam sa autokućem Sekulić, drugo mesto, 2018. sa Exita me zvali, ja sa sve narukvicom pričim, tako je, da, idem kod mog dobrog prijatelja Predraga Grujevića, s kojim sam igrao i košarku i turnire neke, on je u Novom Sadu i onda već dugo godina idemo zajedno na Exit, par dana budemo tu kod njega, družimo se i to svima prija, i onda je došlo, jer ako ajde, vi dođete igrajte Lazarevac, ja ću vas čekam u Novom Sadu, osvojili smo turnir taj i u Novom Sadu, i onda kad je bio završen taj PO isto te godine... U Novom Sadu, tako? Da je avgust bio neki nešto. Jeste, kraj avgusta. Krenemo Milošević... Joca Antić... Ne, Miki Milošević i ja krenemo... Ja se parkiram, imala je sestra od tetke svadbu, parkiram se tamo na Adi, Miki me pokupi i krenemo za Novi Sad, ali ne krenemo pravim putem, nego krenemo ovamo prema Rumi. A vi ste išao obrez. Slušaj sad ti ovo. I vozimo se, čoveče, kaže Miki Rnkela, jel ima rokomat, ima bre za Novi Sad izlaza, razumeš, imaš, ne znam, centar, sever, istok, jug. Mi se vozimo, čoveče, mi stigli do granice tamo. Jebem li ti sunce, rekao Miki, čoveče, ali smo zajebali, palimo navigaciju, vraćamo se u Rumi isto neki radovi, tad su bili radovi nešto put taj za Novi Sad, zato smo mi krenuli ovuda. Mi smo u Novi Sad došli preko Iriškog venca, tamo preko Petrovaradina, mislim da iz Beograda nikad niko nije došao s te strane u Novi Sad, stižemo na prvi basket u grupi čoveče Olimp, ali u oslabljenom sastavu, jer su oni išli na završni Rumunije, u oslabljenom sastavu, i Liman, i sad ne znam da li je bilo 3 ili 4 ekipe u grupi, nisam siguran, sad
4 ekipe. Ne znam, možda je bila neka mlada reprezentacija Srbije, možda. I igramo bas, mi se, rekao Miki i ja, nećemo nikom da pričamo ništa dok se ne završi turnir, 10, mi kao non stop stižemo, mi nikako da stignemo dok smo mi prešli, stigli. 10 minuta, tu smo. Da, samo što nismo. Mi stižemo prvi basket, dobijamo Olimp na mišiće, oni oslabljeni, nije od onog Olimpa. Čekaj, to je ono kada je Žuća, Gaga, kad su igrali završni, kad su jurili Rumunija, Mađarska, ali tako? Pa su oni tad bili na završnom. Žuća je tad bio već, mislim, u Ubu, nije Ub, nego, kako se zvali, Vrba Savaj, Žuća je već tu bio sa Dačom Mijatovićem, Strahinjom i sad, da ne lupam. Nije kolega, nije. Ne, nije tad. I dobijemo Olimp, dobijemo čoveče mi u grupnoj fazi Liman u sastavu odličnom. Mislim da nije igrao Stefan Stojačić. Nije igrao. Ali ne znam, bio je Maksim, bio Vaske, bio Koja i bio je Ratkov, tako je. Ja mislim da je Ratkov bio. A sa Stojačićem smo se sreli u Čačku, gde nas sudija pokrade, baš je bio haos ispo, Rio Tiseko sa turnira, tu pucaju. Čuveni degažman. Kako sam je pukao, razumeš, pokrao nas, pufko nas mazno, razumeš, jer Liman nije imao kvalifikaciju za završni. Nije imao kvalifikaciju za završni i tu nas dobiju u polufinalu, tesno nešto, mi šutirali smo bacanja, duvo neki vetar, ne možeš da pogodiš. Kao, evo, dao sam ti bacanje, šta mi daješ bacanje, čoveče, džabe mi bacanje, ne mogu da dam koš, razumeš, nemoj da me kradiš, samo sudi kako jeste, šta me briga, Liman, nema tu više poštovanja kad smo mi na terenu. I oni su osvojili tad posle u finalu sa nekim Kinezima, ali eto, viš kako se sad to vratilo nedugo zatim na tom završnom, gde smo mi pobedili sve basketi u grupi kao prvoplasirani, prošli u nokaut fazu, s druge strane Ralja sa Kilijanom je negde kiksnula i otišli u teži žreb, tako da je nama posle Liman čistio sve do finala, mi smo imali Kragujevac i Novi Beograd u polufinalu. Novi Beograd, gde smo mi to dobili onako bez nekih većih problema. Čekaj, koji je bio četvorka? Vas dvojica, Joca Antić i Miki? Joca Antić, Edin Vesković, Milan Milošević i ja. Smo bili Armagedon, Peja je bio komanda, Cogo, Peja... David Miladinović i usput smo našli još jednog igrača. Što Špara, krenule su pripreme, nezgodan period i mi smo se tu pojavili, eto... Ko vam je bio četvrti? Njegoš Milović. On je sada trener. Da, vama je komanda sad čistila. Posle igrali, on nas je zamolio, pošto imao neki turnir drugi, mi kad smo izgubili sve šanse za plasman u četvrtfinale, igrali smo sa 3 igrača. Tako da se nama tu otvorio žreb i došli smo do toga da smo stigli do finala i bio i Kolut je bio u polufinalu kad smo znali već, jer Liman je igrao pre nas finale sa Novim Sadom, Novi Sad nije imao taj master u Debrecinu i u principu, pošto ga je Liman imao, kad je Liman ušao u finale, mi smo znali da mi idemo na master, ako pobedimo, jer Liman ga već ima. Da, znači vi ste sigurni na tome. Interesantna, jako priča, opširne, ali ima svoj tok. Na kraju mi došli u finale i ja odem kod ko je nagrada lepa, velika, rekao, ljudi, hoćemo da delimo ovo, koja kaže, ja ću da pitam momke, kažu, ne delimo lovu, zato što će da biće, kao znaš, neće bude to kvalitet... Basketa, intenzitet. Da, nego će da bude drugačije, u fazonu možemo da delimo lovu... Ako mi budemo prvi. Ja kažem, gle, pa ne bi te pustio da budeš prvi, meni je dovoljno to što si nas pitao da mi kao vas pustio, mene je to već zadovoljilo, ima da se koljemo na terenu do poslednje kapi krvi, ali neću, kad već ne, oni, razumeš, već su krenuli, imali su lepu lovu, a mi, ljudi iz naroda, sirotinja, nama svaki dinar nam je bitan. SPS.
Finale, suđenje katastrofalno. 75-25. Gde ćemo mi, mislim, i da je bila prilika, teško je pobediš neku ekipu dva puta, to može da bude i samo i izgovor, može da se pobedi, ali jednostavno mi smo se tu toliko zadovoljili sa time što idemo na taj onako dugo sanjeni završni final. Master, idemo u Debrecen kao super, evo dobiješ opremu, lepo je sve za džabana, patike, sve te čeka tamo kad dođeš, kulturica, hotel, sve lepo, zakačili smo malo krema toga. Mr. Renić, welcome. Ništa ti ne moraš da plaćaš, sve je tu. Sve ti ideš samo na turnir. I tako da izgubili smo to finale, ali otišli smo u Debrecin, gde ponovo se nismo spremali ništa, Joca ne može, čovjek ima svoj neki privatni biznis gde on mora da radi, ne može da uklopi i da dođe da trenira, zbog toga i nije mogao nekako da se više posveti tom basketu, inače ubica za 2 poena, mislim i u košarci za 3, šta on može da, to retko ko može da ubaci, i onda kad uđe u taj period, to je milina, gledaš samo da mu napraviš višak, da mu daš loptu, i da je to, kad ne ide moraš da povučeš ručnu, bilo je tu uspone i padova, ali ja sam gledao da u toj grupi, u nekom druženju, da to balansiram, da svi budu zadovoljni, da nema ljutnje, da nađemo, da idemo ka jednom cilju, da ga guramo zajedno, ne sad, ti si šutno, on kao, nemam dovoljno lopti. Nemaš dovoljno lopti, šutneš 15 puta, šta nemaš? Razumeš, da je malo ladi, i onda napravimo par akcija za Edina, par za Mikija, svako ima svoje minijature i tako smo stigli, otišli u Debrecin, u kvalifikacijama, teško je da prođeš kvalifikacije i naletili smo na onog malog... Iz Lozane? Tako je, bila je Lozana i Drašković igrao za Džedu. Za Džedu. Jaka grupa. Jeste, jaka grupa, naleteli smo na njih, izgubili smo možda na 2 poseda nešto, ali ostali smo da gledamo turnir, da navijamo jako i sad Liman je osvojio taj turnir, Liman Kojić bio povređen i sad to kako ide već, ja kad odem da gledam utakmicu, ako navijem, ja navijam, provociram nekoga, ako imam da provociram iz protivničke ekipe tamo vamo, mi igramo, mi smo naše odigrali, sad smo tu već turistički, družimo se sa svima, kad igraju naše ekipe, ja dođem, ajmo, cepamo naše, da pobede, kad igraju međusobno, kao i sad, kad, ne znam, mislim, komentarišim ili gledam, podržavam svaki dobar potez i to je to. Pa ako je bolji, nek pobedi. Liman dođe do finala, Kojić povređen sa 3 igrača, okrenu protiv onog Disco Domo Jones, to su bili Harlem, New York Harlem. Tako je, isto opaka ekipa bila, okrenu protiv njih, dao neki koš, počeo da se pali kao sudija tehnička, oni u kontraritam, Liman okrene, dobije u finalu, igraju sa Lasmanis Mijezis, to je Riga, igraju sa njima finale, Miki, Čupavi i ja smo non stop na onoj ogradi i rokamo, ajde, igraj. Oni sa 3 igrača u jednom trenutku sa 2. Maksim Kovačević pada, pukla mu je negde, da li je Arkadi ili nešto, dok su oni njega zavili, oni igraju sa 2 igrača, čoveče. Nema prekid, vidiš kako? Molim lepo, koja kao, da li je bio na terenu, nije, ne može da igra, mislim da je skočen s glob i otišao. Čoveče, oni osvajaju u nekoj ludoj završnici, Maksim je vezao, ja mislim, 2... Trojke. Da, trojke, 2 dvojke. Oni osvajaju, razumeš, i dolaze kod nas i kažu, čoveče, znaš da ja čujem samo vas da se derete, jer mislim, publika, kakva je publika, nema tu nekog dranja, ono ide aplauz, ovo, a mi uhvatili i cepamo ga u reklame, ajde, ba, i oni osvojili, tako da bilo je lepo i nama, oni su nama pomogli da odemo na taj master, da vidimo malo taj svetski krem basketa, da vidiš te ljude uživo, da porazgovaraš sa njima, da budeš tu na klopi, na druženju, mi smo njima uzvratili na taj
Tako je. Dare, moram da kažem, eto, za nepunih, kajde, nije godinu dana, nego par meseci, mnoštvo osvojenih turnira, odlazak na Challenger u Beograd, odlazak u Debrecin, vice šampioni Srbije i prvaci regularnog dela lige. Mislim da je malo ko, i plus 3 puta triple kruna u ovom regularnom delu, malo ko to može da se pohvali od ekipe učesnika 3x3 srpske scene da je napravio. Tako se namestilo, Zemun je pre nas isto imao tripletu osvojio, ali Zemun u full sastavu jakom. Ovo se nama namestilo tako, bilo je, mislim, zadovoljstvo mi je bilo, mi smo košarkaši koji vole basket, koji vole nadmetanje, lepo mi je bilo da skinem, da uzmem skalp, što se kaže, ozbiljnim svetskim, priznatim i ostvarenim ljudima u 3x3 basketu, da ih pobedim. Što ti kažeš, bio je to, ja mislim, onako smešna situacija, Kolut koji sam uradio, prvi put sam ga patentirao, otišao sam neplanirano u Kinu da igram 5x5, gde ti kad odeš imaš, ne znam, tipa, ako bude, igra se 3 utakmice u mestu i idete kod cirkus, vas vodaju, iz grada u grad, stavio se onaj vozić i voze vas, to Kinezi kad vide belog čoveka, ja se osjetio kao da sam sad neko i nešto, oni kad te vide dođe pipkate, gledate pa da se slikaš, prijati onako ta pažnja i lepo je, svi s osmehom, svako zna šta radi koji svoj deo posla, nema mnogo pametovanja. Igrali smo napolje, septembar mesec bio, igramo i protiv Crnaca nekih i ja dam neku trojku uz faul i čoveče, okrenem se i uradim kolut. Kao rukometni, kad se baciš na rame u trku, razumeš, da? To mi je familija Momir Drmić, on je rukometni to znao dosta bolje reprezentativac, ali eto, bacio sam ga ja na basket i košarkaške terene, ovi u šoku, čoveče, naši što su došli da igramo zajedno, gledaju, ne veruju šta sam uradio, razumeš? Šta radi, bro? Gle, Kinezi posle utakmice čekate, dođe da gleda par hiljada ljudi, dođe da gleda utakmicu, plate karte. Mene čekaju Kinezi ispred hale, i tu kreće vriska, razumeš? Onda sam posle, kad sam bio ponovo, tako sam i otišao u Vogošću, Hrnčić i Latifagić su došli preko Lukajića, ponovo smo bili u Kini za neke smešne pare, Marko Ćirović, ajde idemo, jer kod čoveče ima da se vozimo, prvi put kad smo išli 12 sati smo putovali automobilom, 12 sati smo leteli, 12 sati smo čekali, dok smo stigli tamo gde smo krenuli, to je, popizdeli smo dok smo stigli, onda kineska klopa, kako to se već ide, malo onako nezgodno, dok taj Mr. Young nije u neki kao KFC ili neki McDonald's njihov, razumeš, pred svaki basket, odnosno košarku, mi njega govorimo da on nama donese malo piletine, da mi cepamo, mi se nacepamo, razumeš, odmah energija, drugačije, srećni, nasmejeni, nego onako na gladan stomak, sve ljuto, pikantno, nezgodno je za ljude koji su probirljivi, ja što se tiče povrća sam jako probirljivi, meni je problem. I onda sam i kod njih patentirao taj kolut, isto je bilo, to je šok bio, neverica, razumeš, ali za frkancije smešno je, interesantno je za publiku, Kinezi vole tako te sitnice, kupio si ih, mali principu, pa da, platite me, ja ću da idem kroz Kinu da ga radim. Kolut, onda sam ga izveo, kad smo izbacili Novi Sad, Marko Sajić, kad me vidi sad, ne znam, i Dača Lukić, pričali smo skoro, kažu, čoveče, znaš koliko se puta mi setimo toga, igrali smo kup na Zlatiboru, ja igram konstantno basket, tu 3x karijeru igram sad i s Hushernijom, i imao sam, tad sam voleo da nosim, i dan danas bi voleo nosim Hyperdunk patike 2015, i imao sam neke koji su mi bili super, ali mene je bolela petak, završi se basket, čoveče, ja ne mogu da hodam. Ti završiš basket, ovi svi spremni, normalno ide na piće tamo vamo, ja ko baba polomljen, da su noge ko štule da imam, jedva hodam, prođe nekih 15-20 minuta pa se oporavim. I te Hyperdunk patike, tek kad sam promenio, kad sam uzeo ove što sam dobio na masteru, mene prestane da boli pete, ja sam mislio neki petni trn, to me bolelo, mučilo me cele godine.
Mora da te pitam, Dare, sad izvini, dok je zapao tekst. Samo izvini, setio se, izgubio sam nit, igramo sa Novim Sadom, to je kup Zlatibor, mi izbacujemo Novi Sad, ja šutiram o tablu duva vetar, a tabla je bila pukla je malo tabla i onda kad je baciš ona upija sve. Mi izbacimo u polufinalu napravimo iznenađenje, izbacimo Novi Sad, ja naravno dajem ga od table, skidam majicu, radim kolut, Savić u neverici gleda, ima snimak, ono na YouTube-u gleda, od sve muke smešno i njemu, razumeš, ali mi njih izbacili, posle nas izbacio Brox, pogodili i Perko je dao, brat, dvojku tad u tom basketu, kad je on dao, ja sam rekao, to je to. Neka smo izgubili, ne možeš da dobiješ i to je to, ali eto, bilo je koluta i na toj basket sceni. Dare, kad smo već kod Kineza, da te pitam, evo ja mogu sada da ti kažem jednu asocijaciju, a ti vidi da li možeš da posložiš kockice, da li ćeš pogoditi. Evo to, sparing sa kineskom reprezentacijom U23, We Must Pay. Da li znaš o čemu se radi? Kako nekad si naplatio Cogovo ušivanje, da, Peja nalazi stalno, našao je Coga koji je zaista ovako interesantan dečko, istetoviran, sav šaren, zanimljiva osoba, zanimljiva pojava. Otišli smo na sparing sa nekim Kinezima u Vizuri je bilo. 23. Dobi smo mi njih, ali Cogu je pukla usna ili šta je bio na ušivanje, a mislim i svako ko dođe tamo u Vizuru to košta nekog nešto, razumeš, oni plaćaju to. Šone Bošković bio s druge strane, on je trenirao, ja mislim, reprezentaciju devojke da je spremao nešto, pa je gledao dok mi igramo, pa je došao Šone da im... Priča šta treba da rade. Priča šta rade, ali na kraju pobedili smo, Bogdan, stvarno je bilo jako teško, jako naporno, ali dobi smo mi taj sparing, Cogu pukla usna, Peja tamo sa nekim njihovim... Doktorka u stvari. Razumeš, da, tipa... Mora da se plati, razumeš, svaka škola se plaća. Bilo je, Cogo je dobio jak udarac, pukla mu je usna, na pola je gornja usna presečena, i doktorka je došla i ona kaže da mora na ušivanje. Ja sam onda rekao doktorki da mi nemamo novca, da to mora da se plati i ona mu je stavila jod za prvu pomoć, stavila mu je flaster i tako smo mi otišli na tuširanje. I posle, pošto ja uvek poslednji izađem, Darko je tada upalio svoj Picasso lepo da zagreje, pošto je bila neka kiša i čekaju mene Kinezi. Ja izlazim iz slačionice i kaže selektor i vidim ja u levoj ruci i on drži neki svežen para. I sad on pita mene jel hoću rakiju, oni se zarakijali, naša domaća, ja rekao ja ne pijem i vadi on 2 po 5, 10, onda 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24 i sad mu ovaj drugi Kinez kaže daj valjda ovo sitno na kineskom i on imao po 500, po 200, a mi skupili 27, 28 hiljada i kao evo za tvog prijatelja ako mora da ide da se ušije. Odemo mi na maksofakcijalnu u hirurgiju, kako se zove, u klinički centar Srbije u Beogradu. Čovjek nas primi, nije bilo gužve, on ga ušije, mi rekao, doktore, koliko treba se plati, on je strani državljanin, kaže, vozite, ništa ne treba se plati, ovo ja da mu ostavim neki dinar, ma kaže, kakvi ne, beži, i odo smo mi tako, ni krivi, ni dužni, uze smo oko 27-28 hiljada dinara. Da, plaćaju sparing na makedonsku krv, na Cogovu, na first blood. Tako da, eto, to je jedna simpatična pričica. Zanimljivo. Dare, LeBron James i Bronny James, Darko Rnić, Vuk Rnić. Da, pa, Vuk mi je 2007. godište i jako fizički zanimljiv i gledam da ide nekako ispod radara, a ako neće dobiti pravu priliku, bio je u njegov 8. razred, vozio sam ga na treninge kod Neše Jerkovića u IBC, koji je klub onako sada, što se tiče organizacionih sposobnosti, imaju svoj neki novogodišnje takmičenje svake godine, druženje, gde Neša Jerković to zaista jako dobro radi i ima dobar njuh da prepozna talenat.
tražio je da dođe Vuk da igra u IBC-u, da trenira, ja sam ga vozio, onda upecu i mene da odigram sezonu, ja nisam hteo sam da završavam sa košarkom, tako da mi je zvanično full sezona bila poslednja košarkaška za IBC, mislim da je to 2001. godina, nisam siguran, ali ajde malo da pomognem tamo klincima u tom razvijenju, ujedno vozim i... Misliš 2021. Da. Pa, koja da bude, brate? A rekao sam 2001. 2001, a? 21, da. Na to sam mislio, izvini. 2021, da Vuk se takmiči tu sa njihovim mlađim tim selekcijama i polako da se privikava na to ono što ga očekuje, jer je Vuk upisao sportsku gimnaziju u Beogradu, dobio i, iako imaš odličan uspeh i prijemni ispit, uradiš dobro, trebaju ti reprezentativni poeni da bi mogo da se upišeš u sportsku gimnaziju, jer je onako škola posvećena sportistima, imaju razumevanja za izostanke prepodne, popodne, inače kad je sve regularno škola kreće od 9 do 4, tako nešto, i Vuk mi je sledeće godine prešao je na Žarkovu, a trenera bilo mu malo daleko, nezgodno, imao dobre uslove na Žarkovu i samo što je bio problem što se tiče prevoza, tipa meni od Kovina do Žarkova treba isto koliko i njemu od Zdravka Čelera da je bio u domu do Žarkova, pa onda ide ponoćno, pa non stop na telefonu, u spavanju u domu, mali ti krevet, prerasto ga... Vire noge, razumeš, baš smo sreli, tamo imao je sjajnog vaspitača Labana, Miško Laban, koji je sjajan tip, koji mu se našao i hvala mu za sve, koji se našao uvek za Vuka i verujem i za svaku drugu decu koja su u njegovoj grupi. Vuk je prešao u dinamiku nisu prepoznali to, Sale Smiljanić bio trener u dinamiku i rekao mi je, klinac ti je zaista interesantan, volio bi da dođe, ja ga prebacim, ajde nek budu u dinamiku, bliže mu je školi, sve na 500-600 metara, bio u dinamiku, ali ja njemu kažem, ja bih volio se on takmiči za dinamik 2, gde će imati priliku se razvija, gde ovi u dinamiku 1 juri se te kvalitetne lige, juniorske lige, presija je velika, ja samo želim da on ima dobar trening, jer je što se tiče rada apsolutno posvećen i ja mu se divim što se tiče treninga, kad trenira, on ga trenira i to je put kojim treba da ide, da se nosi time samo jak trening i uspeh će doći. Bio u dinamiku, oni tu nisu prepoznali, mislim, to je verovatno njima na greh, ali kad pogledaš sad i kad pogledam dinamik, Zvezda, Partizan, ajde Mega radi nešto sasvim drugo, jer tu Miško to finansira, oni pokupe sam kvalitet, i natrpaju ga u jednu ekipu gde ti ne možeš da razviješ svih 12 igrača, nego razvijaš dvojicu, trojicu. Ma da li jedan na kraju izaći? Gledaj, Fole, kad si ti mlad, možeš brže da sazriš. Odlakave ti noge, budeš stariji od svoje generacije, na kraj, oni te gurali na centar sa 1,90 m, misleći, razumeš, da ćeš ti doći na nešto više, a na kraj ti si ostao isti, a deca koja idu onako nekom tom polako sazrevaju, stižu kasnije i sad tu trebalo je mnogo i priči i svega, u dinamiku nisu to prepoznali, ga Vučina moj, prestigu me sa visinom telo, fantazija, rešimo da se on počne da dolazi na treninge, kako dođe iz Beograda, malo dođe na trening ovde u Radnički, svidelo mu se, osjećao se prijatno, prijalo mu je to i kao, ja bi da se vratim. Razumiješ, sad ja nemam stvarno komplekse, želim mu sve najbolje, sine, ako će to da bude ono ti da se osjećaš da hoću da se vratim tu da odigram, i to je to. Kako se on vratio, da se vratim i ja, ajde, ja imam problem sa leđima, ti rekao, ajde da ti ispunim želju, mislim, kome ću ako neću svom detetu. Odigrali smo jednu utakmicu, otišli smo baš u oslabljenom sastavu, to je njegova prva utakmica bila, posle toga pauza, zakačila ga mononukleoza, sad je to iza njega, uskoro bi trebali polako da se vraćamo, počne malo da ide sa teretanicu, da jača telo, nema treniranja, kontakt, to zbog usled mononukleoze, slezina se uvećava i to mora da se prati, unutrašnji organi da se prate.
sad polako hoće da se vrati, ja sam malo isto pauzirao, onako razočarao se, ali to je nekako iza nas i bolje sad sve to da mu se desi i da prođe i onda da krene nekom uzlaznom linijom, ali imali smo zvaničnu utakmicu i to je to, imat ćemo, Bože zdravlje, još neku sa njim na košarci, s ovaj mlađi trener i on košarku, on s njim pičem kantere, CS16, već 20 i nešto. Ste na starom CS? Da, CS16 i pozdravio bi public, drugare koji drže public server, ne znam nikog od njih lično, znamo se s igrica, luda ekipa, tu se piči kanter svakodnevno, mali sad ima drugi kompjuter u sobi, kako ja sklonim ga sa ovog, on piči u onaj tamo, ja sam zeleni zub, on je zeleni zub junior, i sad cirkus je tamo kao igra sa sinom, ne veruju ni oni, razumeš, ako ja svašta sa decom, tako da moji roditelji nisu mogli meni da budu roditelji, radilo se mnogo, odrastao sam više sa tetkom, ona me usmeravala, učila svemu, tako da ostavili su mi da ja mogu da budem suprug svojoj ženi, roditelj svojoj deci, da radim i trošim svoje vreme onako kako ja hoću, da budem slobodan, to je onako jedno i smisao života, da smo zdravi, slobodni i tako, to je to. A sad, malo pre kad si pričao o tome, to je, koliko sam primetio slučaj, i kod nas je bio ovde, ja znam lično dečka, neću sad imenujem, zna i Marko, a verujem da je svuda u Srbiji, da u mlađim generacijama dođeš na 1,97 m, 8, 2, svi su po 20-30 cm niži, ideš bato na centra, kad ga svi prešiš, on niti je naučio loptu da vodi, niti zna, a treba neku dvojku, trojku, tu je kraj. U sportu kod nas... Kod nas to svi treneri primenjuju, bitan im je taj trofej do 14-15 godina, to je to da se osvoji. Sve se ide, umesto da se deca razvijaju, traže se rezultati, ali da li je to greška trenera, ili je greška klubova, možda i klubovi traže od trenera te rezultate, pa ne možeš, ali u svakom slučaju danas licencu ima svako, neki od njih mogu da mažu margarine na leba, što se kaže, nemaju pojma. Mislim, ovo je zemlja selektora i svi se razumeju u sve, u košarku, fudbal, što nije igrao ovaj, što nije, ne valja Đoković, ne valja Jokić, ne valja onaj. Pa, kad uzmeš da čitaš komentare negde, neke šta pišu ljudi i o čemu govore, a nisu ni mačku šutnuli, ni potrčali kuće kad ih pojuri, ali bitno je da oni imaju svoje mišljenje i svoju viziju kako to i šta treba da se radi. Ali u principu treba ulagati u mlade ljude, u mladost, jer to je ono što ostaje i to je ono na čemu se zasniva ova država, njima ostavljaš to. Pa bitan je sistem. Ovde kolega bila anegdota i dan danas je, da ne imenujem koji je trener rekao, on je pokojni igrač, igrao je na dvojnoj registraciji ovde za već bivši košarkaški klub Mladi radnik, spusti se na četvorku, davaćeš po 40. To je rekao jedan lokalni trener pokojnom Harisu Brkiću. Ovde smo čuli, na primjer, priče od lokalnih za Harisa, pa i za Kokoškova, ako je došao, da druže, ti, još i ti za trenera, ko ajde. Ali eto, ti ne možeš negde da, tako je sistem koncipiran da ti ne možeš da isplivaš, ili je tu neka sueta, zavist, neko ti ne da, daj ovog mog, forsiranje mladih preko roditelja dok treniraju. Meni svugdje bilo želja, samo pusti, nemoj da igra onaj koji ima više para, nego daj da igra onaj koji je bolji. Razumeš, imaš, kad odvedeš, pa svako hoće odvede dete da mu trenira sad, a ne može dete ti bude, ne može svako više, ne može niko više da bude Jokić, može bude neko drugi, ali svi bi sad roditelji imali neke svoje frustracije, ja sam se ježio toga uvek i klonio, kritikovao sam svog sina, sad tu neko sa strane kao ti mu ovo, ti mu ono. Ne, ja mu govorim, ja sam prošao, ja sam utemeljivač u mojoj porodici, ja sam taj koji je čistio put. Da li sam, ja smatram da sam, što se tiče košarke i basketa, sasvim dovoljno i korektno ostvario i prikazu sebe, nemam neki problem, nemam neke frustracije, koliko sam uložio, da kažem, u sad taj basket i košarku, mogo sam mnogo više,
da treniram bolje, nisam ovo me zadovoljavalo, to me činilo onako ispunjenim i to je to. Očistio sam puteve za sad moju decu, sad vidjet ćemo, razumeš, Uroš isto ide nekom tom linijom, prati Vuka, očistio sam da mogu da pozovem negde u klub ili da znam menadžer ili nekog, ja nisam znao nikog, ja nisam imao menadžera u životu da me preporuči nigde ništa, ono, pozovete neku, ajde idemo ovamo, ili bi došao ovde, ili bi ono, došao bi ono, prvi highlight sam uradio kad sam malte ne završio, ono, u 37 godina. Sam uradio prvi highlights, jer nije me interesovalo, zadovoljavalo me ovo i to je to. Naravno da sam maštao kao i svako što mašta, ali negde moraš da budeš realan šta je stvarno, šta je realno, šta su mogućnosti i to je to. Tako da sad tu ja očistio sam, utabao neki put za svoju decu, Bože zdravlja jednog dana, nadam se da će biti odlični sportisti. Jeste, tako ti je kod nas u suštini, svi sve znaju, svi sve razumiju, videli su jednog, nebitno koji sport ima, ne, da li će onda bude, da li neće, da li prvo to dete želi, šta deca žele da treniraju, to ih pustiš. Neko kroz decu leči svoje neke frustracije, neostvarene snove i meni je to onako pogrešno, gde ti odeš, ja stvarno odem, ne znam, Marko Popadić od moje sestre, Miša Popadić je čovjek koji me pozvao u prvi tim kad sam ja imao ono juniorsku tu jednu sezonu sam možda imao i to je to da sam krenuo za prvi tim da treniram radničkog, tada je bio Kovin, KK Kovin, gde su neki tu meni, ti ćeš kao da igraš za prvi tim, ti ćeš da se skidaš, razumeš, ja za 2 godine, gle, kakvi, odučio sam ih od sporta, od svega, iz tog nekog, ja padnem na utakmici, čoveče me je krenuo, imao 90 kila, 2 i 90 kila, ma da li si imao 90 kila? Meni broje koliko puta padne, mene školovo Mile vulkanizer iz Omoljice, ljudi na igru tu, dosta i kapitan bio u Kovinu, ali čovjek, ono, ruka, podsjećao me na Đokića iz Partizana nekad, ja kad sam vidio njega, Mile iz Omoljice, mislio, Đokić je, bote, život, rekao, vi ovaj liče, razumeš, ja tu, kad mi Mile kaže, gle ovako, vidiš, sine, blokadu, i zaletiš se i sve snagi u njega. Mile rekao, ja jednako bijem i na utakmici i na treningu, nema razlike, ne mazim te na treningu, ja te bijem, nema ljutnje, bijemo se, što se kaže ljudski, ono sportski, jako to je to, nema laktova se povredi neko ne bože ili obogaljiš nekoga, ali šibanje muška igra, Mile me naučio, ja kad vidim i dan danas blokadu da mi neko pravi, ja prolazim kroz njega i kaže Mile, jednom samo zaleti se, sledeći put kad te vidi, neće im da stane, tako i jeste. Retko ko će da se sa tim... Odluči, da. Bez jakog treninga nema ni jakih utakmica. Tako da u početku su mi brojali padove, ali posle su brojali uspeh. Hteo sam da se nadovežem na to što si pričao o sistemu i svemu. To nije samo u košarci, to je u svakom sportu kod nas. Sistem te laže. Pričao si i o rukometu, ja znam kako je funkcionisalo kod nas u Požarevcu, zato taj klub više ne postoji, ugašen je. I u Kovinu je bilo toga roditeljske dece i tako toga. Ma ne samo deca, i sa strane i sve, što si rekao ovo, nekom je bitno sad, lepo je rekao svoje vremeno Vanja Grbić, kome je bitan trofej sa 13-14 godina, uzo si neki trofej i gde su ta deca posle, nema ih. Zato su Francuzi najbolje odradili, jer smo sad, pričao si igrao si rukomet, čuveni Claude Onesta koji je bio selektor, on je izumeo francusku školu rukometa. Šta je čovek uradio? Čovek je uzeo, znači od mlađih kategorija do seniorskih, igra se isti sistem ko što igraju seniori. Zato oni u mlađim kategorijama nisu imali trofeja, a Srbija, zlato, čuvena generacija, Nenadić, Petana i svi, Srbija osvaja, Nemci osvajaju, Španci, Francuzi mlađe kategorije nema trofeja, ali sistem što igraju seniori, kad došli kod seniora... Dobro, vidiš razlike u košarci, ne znam u rukometu, u košarci u mlađim kategorijama nema blokada, nema zonskih odbrana, nema toga što ima kod seniora, već ne znam kad su kadeti... Kreću od starijih pionira, od kadetske, to jest od kadetske konkurencije. Od kadeta može, zato su oni učili taj sistem. Kreću da se uvode i blokade i tako to, da bi se razvijalo. Mislim da imamo dobre potencijale, da smo sportska nacija i dalje,
ali jednostavno da treba ulagati mnogo više u sport. Samo ne vršiti presiju na decom, nego ih pustiti ono što žele. Da zavole, ja sam radio čak i školu košarke u Kovinu, tada nisam imao, sad imam operativni trener, mogu da vodim do prve srpske, valjda mogu da vodim, B ligu ne mogu. Imao sam školu košarke gde sam ja napravio to da svako dete koje dođe mora da bude disciplinovano, da se disciplinuje, da se poštuje red, rad, disciplina i da se osjeća prijatno na treningu, gde nema ono u slačionici ja jači tebe maltretiram, to odmah u startu, znači da svi imaju jednake uslove, sad ko više želi, ko više voli, da ga nateraš da on se zarazi sa košarkom, da kažem, da mu to uđe u krv, u neki smisao, u način života, da bi i dalje ostao i dosta te dece koje je prvo krenulo kod mene i dalje se bavi košarkom i to mi je onako jako lepa i satisfakcija. Dare, evo ovako, sa košarkaške i basketaške pozornice idemo na tvoj, da kažem, drugi, treći posao, mikrofon. Kako je to počelo, kako se snalaziš, mislim, reci ti, ja znam da se snalaziš dobro u tome, ali rećiš našim gledalcima i slušalcima. Pa vidi, to je bilo, u stvari, nije nekako neplanirano, u 2019. baš kad smo osvajali taj turnir na Spensu, to je vodio Luciano Filfinger, Luka Mišnić, MC Luća, i onako Luću pripalilo sunce jako, stvarno igrali smo, odeš da igraš turnir, čoveče, 35 stepeni, nehumani uslovi, mi smo imali, nas u 12, u 1, u 2, može da nas dobije svako otprilike. Ako ga malo krene, može, ali, što kaže Edin Vesković, oko 6, kad se povampirimo, malo zađe sunce, onda može da se plaši svako od nas što se tiče ekipa koje su igrani i sve, jer tu dolazi kad krene da se lomi basket posle 5. 6. minuta, kad nestaje goriva, oni piče i dalje, dolazi do trening, do uigranosti, do uvežbanosti, dolazi to na videlo izlazi, a mi tu padamo. Kad je već onako klaj, kad malo zađe sunce, nije toliko toplo, tu možemo da izdržimo. Kako je krenula, kako se zove? Turnir. Izvini, da, i tu je Šone Tanasijević u kafiću Rmke, kao ti ćeš da budeš nov MC, kao razumeš ovo, jer ako vidi, nije lepo, Luća je tu čovjek koji to radi, ja ne volim on je na neki način teo da trgne malo Luću, da se uozbilji ako ne, kao evo mene će da ubaci, i bilo je najave da ću da radim, ali tipa ponudili mi nešto onako nezadovoljavajuće po mene za turnire da radim i ništa se nije od toga desilo, i nakon toga krenulo je malo, zatreslo se to tlo na basket sceni, MTS Petar Hranisavljević je onako tu uleteo u košta sa svim tim stvarima i izneo to jako dobro, bilo je propraćeno na areni, gde mi kući sednemo, kad sam ja završio sa basketom, išli smo porodično, sednemo u kola, naš 4, idemo, gledamo turnire, lepo mi je gledamo gde što ima za klopu, za piće, svratimo posao, odgledamo turnir i mini ekskurzija, ne idemo na odmor, ali tu lovu usmerimo za ovo i tako ga, leto nam prođe tako. I pojavila se ta MTS organizacija, gde se meni to svidelo, čak smo otišli da odigramo jedan turnir, jer nije bilo, mi kad smo igrali, nije bilo prenosa televizijskog, možda finale, ali ni to nije bilo, ja mislim, na televiziji. Ovo je sad krenuo, MTS je krenuo da radi onako lepo, arena, Teša i Luća su vodili, Teša je jedan veliki profesionalac, čovek je školovan i tu nema šta, svako radi svoj posao na način na koji misli da treba da radi, kao i ja što radim tako kako sam krenuo da radim. I oni su radili te baskete 3x3 MTS lige, meni se to svidelo, odigrali smo čak i jedan turnir Sale Tešić, Špara, ti i ja smo odigrali jedan turnir. Da, kad smo pobedili Šućura i čuvenu ekipu, ne znam već kako su se zvali, izgubili na loptu od Kelija i onog šutera.
ne mogu da se setim. Amerikanac, belac. Da, opak šuter. I to nam je bilo koji da odigramo, idemo malo na TV i mi, jebote, što da izađemo, ali svidelo mi se sve to onako sa televizije, kako izgleda i baš smo počeli kući da pratimo aktivno sve to. U nekom trenutku zove me, ja na salašu tamo na farmi dole kod mene, nešto sam popravio ambar, menio neke letvice, krov tamo, vamo petljam, kad nemam šta ja odem, zezam se tamo. Prijatno mi je, zatvorim kapiju, veliko je to, ne znam, 35-40 ari, ograđeno sve, milina, imaš sve uslove za stočarstvo, za poljoprivredu i fino mi je tamo, niko me ne uznemirava, mogu da raduckam, radim, a tu sam. I zove me, Luća me zove, kaže, Dare, šta radiš? Poruku ništa, vrate, evo ovde nešto čeprkam. Kaže, pojavila se nova organizacija, Soker tu, traže MC-a, razumeš, meni si ti pao na pamet. Me kaže, ma deću bre, Lućo. Kaže, aj čoveče, ti bi mogo to da radiš, imaš tog šlifa za to, za jebanci, voliš to. Ja rekao, ne znam, aj malo da razmislim. Kad sutra, kaže, me zove u subotu, ovu nedelju kreće. Danas za sutra. Ja odim kući, rekao, zvao me, rekao, Luća, rekao, da idem da radim, kao, ne znam, tipa, da ne govorim, malo kao, ajde, bolja ponuda nego što je bila od 3x Srbije. I rekao, ajde da odim da probam pa taj turnir, ako to bude okej, ako ne, naći će nekog drugog. I ja odem na prvi turnir, igralo se u Vizuri, odem na prvi turnir, poveo Nadicu, Vuka i Uroša, stručni žiri da mi bude, smestili se, krenuli, ja došao tamo malo tu da vidim šta, kako, mikrofon tu, kaže, ovi sa arene, ovde ti je zid, ovde ćeš izjave da uzimaš. Kažem, ti sunce, kakve izjave, čoveče. Ja sam došao izjavu da uzimam, valjda imaš nekog na televiziji ko će to da radi, razumeš? Nisi ti inspektor da uzimaš izjave. Biću ja, razumeš, da radim to, rekao, nisam ja sam bre, što se kaže, naturščik. Rekao, ja ću malo da komentarišem, jer u principu komentarisao sam onako, kad ja igram basket, MC može toliko te iznervira da bi ga udavio, razumeš, lomi se utakmica, da li će dati bacanje, da li će dati... Samo diže tenziju i ostalo. Pičku materinu, bre, čuti, pusti me šutnem bacanje, razumeš, da uzem neki dinar, ti me još driblaš me i ti, dribla ti publika, vremenski uslovi, ne možeš da veruješ. Kao ovde ćeš da uzimaš izjave, oni meni, ja rekao, vi niste normalni, bre. Ma kao, ajde, snaći ćeš se ovo, ja krenuo, šta ću, razumeš, smešno i meni, ali ajde, krenulo je to nekako, došao Madagaskar, mi igra prvi turnir, mi igra... Aranto Ferdona, ona igra. Madagaskar, Livio, osvojili su posle neki, kup njihov tamo što igraju u 3x spremali su ovde na akademiji kod Dače i Ždera. Madagaskar. Došao on, pazi, ja sa engleskim, ja te razumem odlično, ali sad treba na TV-u ja da ga sklepam, razumeš, Livio ne zna da bekne bata, on slabo, jer ako Dačo kao ovaj Livio, on kao malo zna, on je došao i gleda to, oni su se spremali, a je Livio uradio, Livio neko rekao, ajde, dobro je Livio, razumeš, improvizujem, ali na kraju ispalo, kad dođem svaki turnir, pogledam, Luća me pozvao me Luća, pozdravim ga ovom prilikom i rekao mi, Dare, trebao bi malo da, znaš, ponavljaš se, malo da, znaš, da šaraš ja prihvatio to, nakon toga ispade, odradio sam to, radili smo ovde u Požarevcu U23, Soker BG Liga, u Požarevcu nešto smo se pokačili zbog gluposti neke, razumeš, ja ne volim ja volim da dobijem poštovanje, u tom trenutku nisam osetio, nekako smo opeglali to, gurnulo se to po tepih, trajalo je do, ne znam, u Mladenovcu je bila kulminacija svega, tu smo se razišli, razumeš, evo ti mikrofon tvoj, boli me uvo, razumeš, pa ne plaćaš ti mene sad nešto da tu možeš da me praviš, ne znam, da se osjećam ja, da kažem, neprijatno, razumeš, ili dolazim u neku incidentnu situaciju, to nije ta lova. Razumeš, i ja ne osjećam se više prijatno, smatram da sam, pomogla mi je BG Liga da se ja malo razvijem i promovišem, što se kaže, ali to je to došlo do nekog trenutka, završili smo saradnju, nakon toga
došlo je do rokade, da kažem, Luća je prešao da radi BG ligu, ja sam dobio poziv od Petra Hranisavljevića da odemo na sastanak da se dogovorimo, on je, mislim, ja sam rekao, ako ste završili sa Lućem, ja ne bi da čovjek me uveo u to, na kraju da ispadne da sam ja uzeo njemu posao, Luća je prešao ovamo da radi, ja sam otišao u MTS ligu, sa kolegom Tešom to radim, Teša me najviše zadovoljio, moram da kažem, kad su igrali Zvezda Partizan, i oni su radili na, ja mislim da je radio da su oni kumovi, nije B92, mislim da je tad Fox televizija da je postala, i prenosili su derbi Zvezda Partizan kad je Kleo igrao. Zakleo se Kleo da će dati gol. Ja kad sam došao na turnir Grand Station, gledaj, prvo da ti kažem, oni su radili Ninja Ratnike, to su svi gledali, stvarno su radili neki svoj fazon koji je bio presmešan, zanimljiv za gledalce, što i jeste poenta da ti budeš gledalcima zanimljiv. I kad je rekao Tešo, kad je Kleo dao gol, ti si to prenosio, razumeš, meni je to, ja sam klekao ispred televizora, ja sam rekao, meni od fudbalskog kluba Partizan nikad više ništa ne treba, to me toliko zadovoljilo, taj trenutak kada je Kleo daje ono, apsolutno, to mi je vrhunac fudbala, da osvojimo sad, ne znam koju Ligu šampiona, meni to, tu reći mi neće ponoviti kao Kleo kad ga je šibno ono za pobedu. Tako da, eto, prešao sam tamo, radim sa kolegom Tešom, koji me malo i usmerava, daje mi smernice koja ekipa iz te sfere, iz tog posla, organizacija je odlična, dobra, oni su, da kažem, onako, pomeraju standarde 3x3, ova BG liga isto radi dobar posao, pohvalit ću i njih što se tiče tih stvari, u principu treba biti što veća konkurencija, donosi samo basketašima više mogućnosti da uzmu neki dinar, da se promovišu, da se izbore za svoje mesto pod suncem, sada smo i pod pokroviteljstvom Saveza, tako da će biti još više turnira i radujem se onome što nas očekuje. Dare, reci nam kakvi su tvoji planovi za vođenje daljih turnira u okviru MTS Winter Ligi? Ono što nas očekuje sad turnir u Smederevu, nakon toga početkom februara mislim da idemo za Ljig, tako da bit će još par turnira, bit ćemo sada u nekoj novoj formaciji što se tiče grupne faze, da se ne bi to toliko širilo, a da se zadrži kvalitet, bit će, mislim, kvalifikacije i onda piči 12 ekipa igra glavni žreb, malte ne grupna faza, nokaut, tako, znači to su neka dva turnira, bit će još turnira i očekujem nikad uzbudljivije i bolje leto i ne sumnjam stvarno uz organizaciju koja već toliko godina uspešno organizuje i organizovala jedan Challenger, da ćemo biti u prilici da organizujemo, Bože zdravlje, i Masters, odnosno Master u Beogradu. Dare, nadam se da se osjećaš prijatno, kako ti je kod nas u emisiji? Fantastično, mogu da dođem kad god poželite, dobri ste domaćini i nadam se da ću bar malo pomoći da se poveća vidljivost i da će biti dosta onako zanimljivih isečaka iz ove epizode. Da li mogu i da pozdravim nekoga? Naravno, možeš. Čestitao bi pravoslavnu novu godinu, 8. mart, 1. maj. Pozdravio bi porodicu Večerinac, porodicu Žigon što se tiče basketa, sjajni tipovi, sjajni ljudi koje volim da vidim na svakom turniru, Vladu i Dača iz Broksa, selektori koji su svaki tu turniru. Legende. Kad imaš njih tu na turniru, nekada su bili onako ljuti protivnici, oni su podržavali Broks, ali ruka ruci s njihove strane uvek poštovanje. Takvi su, da, dođu, promrdaju, jer kad ti odeš na turnir trebaš da imaš nekog i u publici sa kim možeš da se ukačiš, da malo digneš atmosferu, a oni su tu, oni uvek imaju neku pobedničku ekipu i uvek su njihove ekipe u finalu, selektori jedan bira jednog i naravno dobacuju onako... Pritisak je tu. Da, stvaraju dobru, pozitivnu atmosferu i to je to onako,
pozdravio bi sve svoje bivše saigrače sa kojima sam igrao, prijatelji iz vojske i tako to, ljude koji me poznaju, da ne bude da sam kao nekog izostavio, nadam se da će im biti svima prijatno za gledanje ova epizoda, bavite se, mladima bi poručio da se bave sportom, da je to onako jedan ispravan sport, jer nisam sreo, bio sam malo i u Bosni, nisam mogao da imam neku internacionalnu karijeru, ali stvarno ljude delim isključivo na dobre i na loše i svugde ima i lošeg, ne znam, Srbina i lošeg Hrvata i lošeg, ne znam, Bosanca ili ovog ili muslimana ili ljude samo treba deliti na dobre i na loše i tako ići kroz život i to je neki put, jer šta meni smeta, ne znam, krvi me neko ne znam, sa Hrvatima ili Sojima kad mene Srbin ovde piči i cepa, a teraju me da mrzim nekog drugog, jednostavno lako je mrzeti, a treba voleti. Ljudi, volite se i... Neka neko voli vas. Tako je, i budite naši subscriberi, pozovi ljude da nas zaprate. U koju mogu kameru da gledam? Tako je, obratio bih se uspešnim privrednicima, privatnicima, da pomognu ova dva momka, jer su oni krenuli na jedan težak put, gde im treba svaka vrsta pomoći, da li je to u dekoraciji ili finansijska, ili da pohvalim koga vi već pohvalite svaku emisiju prijatelja, da li je, ne znam, hrana ili piće ili šta god, svaka pomoć je dobrodošla, jer ovo je zaista onako, kad ide uz pomoć štapa i kanapa, to je nekako onako, nije loši jer se dosta improvizuje, a kad ti dobiješ sve na gotovo, to je već laganica, ali ovo je put sigurno kojim trebate da idete, sjajne ste goste imali i mislim da će biti još dosta gostiju. Pretplatite se momcima na kanal, jer kao što bi Darko rekao, sad ako uđete na Instagram, na primjer Dr. Rnić ima, ne znam, 800 pratioca, 900, a da Dr. Rnić ima sise ovolike, doktor bi imao 1000 miliona pratilaca, jer to nije merilo kvaliteta, to je merilo ljudske psihe, šta koga zanima, tako da pratite ljude koji rade ispravno ovu priču, lajkujte, subscribeujte se, delite, što se kaže... I volite. I volite. Prvi jedinstveni podcast. I prvi jedinstveni, što bi rekla Ruška Jakić, dobro jutro lepotice, volite nekog i neka neko voli vas. Tako je. Da li ćemo uz ove reči Ruške Jakić odjaviti kolega u večerašnju emisiju? Ja bi kako smo i započeli, pošto smo mi fleksibilni, evo, pre tebe smo imali tvog, da kažem, pa dobro, ti si proveo u Smederevu pola svog života, da kažemo tvog sugrađana Torbicu, njemu smo dozvolili i tebi, vodili ste celu emisiju, pričali, mi vam nismo bili potrebni, odjavi Darko emisiju. Da li da najavljujem sledeće goste? Ne, neću. Ne, to ćemo čuvati. Pa, poštovani gledalci, nadam se da ste uživali u večerašnjoj epizodi jedinstvenog podcasta Pick and Flop, da smo bili zanimljivi, da nismo bili naporni. Što se tiče doktora, doktor će doći kad god bude prilika ili kad god me pozovete, nije problem, odazvaću se ako ovo bude kako treba. Želim vam puno uspešnih epizoda i da trajete dosta dugo, da se, što se kaže, bar do neke trocifrene epizode, pa posle kud koji, mili moji, pratite ovaj podcast, jer ovi ljudi rade jednu pravu stvar, promovisanje basketa i izveštavanje sa basket turnira je ono što je njihova sfera interesovanja, negde je malo bilo i košarke, do duše sad. Mislim, takav je gost bio, ali nadam se da uživate i da ćete uživati u novim epizodama. Momci, hvala što sam bio vaš gost. Nema na čemu, naše... Uvek ću se rado odazvati, nadam se da je bilo i vama prijatno i gospodinu iza kamere. Tako je. Hvala, Dare, pozdrav od nas. Zakazujemo vam novu epizodu za nedelju dana. Ćao. Pozdrav.
Settle your smoke. Radio Amor. $25 gift. I've been there. We're sorry. Your call cannot be completed as dialed.